Kaže, e ta dublja država je upravljala Amerikom, ali se duboka država od nje odcepila i sad oni vode rat između sebe, jer je dublja država rešila da dolaka dubokoj državi. Padeže, i dalje ne znam, nabranim svih 7 ili 8, pa koliko imamo padeže 7? To ne bih stvarno volio da me juri Čeda po Rakovici. I ja sam bio u fazonu, i Batman je Srbin, razumeš, odmah. I Lennon je Srbin. Kakve nebuloze, jebate. Kako mogu kažu takve stvari? I on kao mene skrao da cima malo i ja kao pa ajde ne znam hoću, neću i odem kod njega, jer i mene je malo trema tresla, ja sam bio fazonu druže što ako ne budem smešan tim mojim ljudima, bukvalno sam siguran i ove fora koje bacam na stand-upu, da su Srbi pokvarili ChatGPT jer su mu pisali ono reci 8, on kaže 8 i oni kažu na onome ten 8. Znaš, prilazimo lagano, idemo u cyberpunk društvo i meni se to ne sviđa. Da. U svemiru mora da budu ljudi. Srbija ovde to radi služba kako i dolikuje. Ja volim da kenjam na Facebooku o tim političkim temama Rusije i tako to. Ništa nisam napisao Hamasu i Izraelu. Ja mislim da sloboda govora treba da bude apsolutna. Znaš, kada je partijska pripadnost mnogo bitnija od ono kao ovaj se zove onoga što taj čovek radi i kada je poslušnost glavno merilo, to proizvodi ove stvari. Mislim da je to užasan šamar ovom društvu i pravi pokazatelj gde smo, koliko smo pali. Ozbiljno. Da, baš smo se raspričali. Još podcast 1. Pozdrav svima, dobrodošli u Još podcast 1. Dobrodošli u poslednju epizodu u ovoj godini. Hvala vam što ste ovde uz nas. Ostavite nam standardno share, like, subscribe. Ostavite nam, možete nas podržite, zapratite na društvenim mrežama, šta god želite, nas preporučite prijateljima, naročite onima koji više ne gledaju televiziju. Hvala našim sponsorima, uz nas su cele godine Beans kafa, ako želite imati neki super espresso, pogledajte Beans ponudu, link je u opisu ove epizode, Scandinavian Design Center, u njihovim stolicama sedimo, ako opremate svoju kancelariju, pogledajte ponudu, čitav neki zbir skandinavskih brendova pod jednim krovom. Naš treći sponsor je Grooming Masters, ukoliko vam je potrebno neki poklon za muškarce pred novu godinu ili za praznike, pogledajte njihovu ponudu, različiti proizvodi za negu, kose i brade, za brijanje, tako da imaju super ponudu i imate i popust od 15% ukoliko unesete kod JPJ15 prilikom kupovine na njihovom sajtu, link je u opisu ove epizode. Gost u ovoj epizodi je tradicionalno, kao i svakoj novogodišnjoj epizodi, Aleksandar Rašković Kojot, moj gost u nultoj epizodi ovog podcasta, moj dobar prijatelj, stručnjak za YouTube, za optimizaciju na ovom, na ovoj platformi, konsultant za digitalni marketing i moj jako dobar prijatelj, posljednjih nekoliko godina i stand-up komičar, već smo napravili tradicionalno da na kraju godine zaokružimo godinu, da malo predviđamo šta će biti, malo odlazimo u digresiju, tako da uživajte u ovoj poslednjoj epizodi u ovoj godini. Uzmem prvo mikrofon. To, ne. Ja se izvinjam, ovdje mi nemoj da mi izbaciš ovaj moment, a stavite prvo mikrofon bliže sebi. Taj moment nemoj da mi izbaciš, molim te. Znači, taj, dalje malo da mikrofon. Bude, da bude dalje malo tvoj ASMR. Znači, da, jebote, sine, gledao sam prošle godine. A, reci. Koliko se čulo. Evo, ovako ćemo ga stavimo. Čuje se, zato što se zavoliš i onda blago zavoliš onom glavu na dolu. A nije ti uopšte iz usta iznositi to izlazi. Znam da mi iz nosa izlazi. Sada prvo toga mogu biti da izgledam nos, jebate. A sad nemam ništa. A, ti moraš da ustaneš, hoćeš ipak da izbaciš, znam te. Brate moj. Sad zvezda ulazi. Zvezda ulazi. Pa, ja ću, ma ostavi bi ja i ono. Uvek sam zvezda. Ko je bio? Ostavi bih ja i ono. Samo ne, slobodno ostavi. Ono sa duvanjem nosa bi samo malo ono, malo bi piko za oni koji slušaju. Jebi, ima oni koji slušaju. Da, zvezda je stigla. Zvezda je stigla u tvoj podcast. Zvezda je stigla, uspostavljamo tradiciju. Nastavljamo tradiciju. Nastavljamo tradiciju. Nastavljamo tradiciju. Pa da, ali moraš ponoviš nekoliko puta da bi bilo, da bi bilo tradicija. To, u Vovu je to bilo, kao nije ono, kao da li si uspio iz prvog puta da ubiješ nekog bossa, kao i da je potvrdiš kill, pa da, znaš. Nekoliko ti, puta da bude na farmu, znaš. Ti mali penisi koje mi gejmeri imamo, mi gejmeri imamo, su posebna vrsta tužne, ono kao varijante u koje ne bih ulazio.
ali pošto sam i sam jedan od njih, razumem ceo taj koncept, ali mislim da ostatak sveta nas zbunjeno gleda sada i fazono sam, nje. Ali jeste tradicija, sreo sam Vesnu Čakar Najavić, PC Presa. Dobro. I pitala me šta je bilo kao, je li će da bude epizoda sa koja to? Tako da već postoji... Već postoji interesovanje. Šta ti ustimo? Nešto belo, svi sam ovih, se zove bombonom protiv gorušice. Što smo krenuli da snimamo ako si se pomalo? Što da nešto fali, pa ja kako pričam najnormalnije. Ja sam čovjek koji možda priča kad ima nešto u ustima. Pričam, različno da si se šlogirao. Kako je čudan šlog. Ne, gledaš me, imaš kao trze. Dobro, svi se ću je tiho da te ne dekoncentrišem. Ovo ide u špicu. Čitamo komentare. To je prva stvar, a? Da, pa da. Ostavite nam komentare. Ostavite, pogledaj na YouTube-u direktno komentare ili si zapisao tu komentare? Zapisao sam onako glavne priče. Mogu li da bacim pogled? A ne, ovdje diraš svoj telefon. Vidi, ja stvarno jesam lud. Samo da odgovorim na... Ja stvarno jesam lud. Samo da odgovorim na više ovih 13 poruka. Ali ne toliko da... Gle, neko nije u pravu na Facebooku. Okej, u pravu si. Da se zahvalimo Kristini tvoje. Tako je. Đoleju, Belketu, Zlati Bunjevac i Jeci Pilot, oni su nas pohvalili. Jeste, Belketa i Kristina su mi sestre. Eto. Rođene. Molim i moju familiju da pohvali ovu epizodu. Eto. Da, moram da ih natraš da komentarišu. Šta sam ti pričao? Komentari su najbitniji. A to? Komentari su najbitniji. Ti ideš u paketu sa dve sestre. Nekada, sad samo jednom, nema veze. Angie je rekla da je uživanje posle pola godine. Ona nas je otkrila posle pola godine. Hej, ti imamo hemiju koja je neporeciva je ta hemija, neosporna je ta hemija. Prvu epizodu kada smo snimali, ne nultu, nego prvu novogodišnju, tad mi je bilo jako glupovo, drugu kad smo snimali, onda mi je bilo do jaja ono što smo snimili prvoj i sad mi je sve bolje i bolje. Ja kad sam slušao prvu, ja nultu nisam slušao. Ili ne mogu setiti da sam bilo. Nije bilo za slušanje. Da. Taj moment da ja i dalje ne slušam tvoj podcast, to se ništa nije promenilo. S tim što sam počeo da slušam neke epizode koje mi ti preporučiš, sa onim tvojim, kako bih to rekao, nemam pravi način da objasnim ljudima kako ti to meni predlažeš. To je kombinacija predloga, emotivne ucene, obećanja dobrog vremena i ono kao, znaš, imaš taj moment ono kao prehajpuješ me, ja sam uz ono mora da čujem, ono kao mora da čujem šta je to tako interesantno. A meni je žao što ti propuštaš neke goste kome. I meni je žao, bebo, ali ne pamtim kad sam oslušao ceo podcast, ono kao i news koji sam redovno pratio, sam zabatalio u posljednje vreme. Mislim da me anksioznost ubila, da ne mogu da sedim. To je, jedino kad mogu da slušam podcaste je kad hodam ili kad vozim auto, mi to smanjuje anksioznost, ali kad sedim kući kao i da pustim podcast i nešto radim, isto mi je problem, znaš, ono, mogu kao prostirem veš, mogu... Za početak treba nešto da radiš. Za početak mogu. Ajde, a bi se uzirom. Vidi ga kako buco jebe. Da, tako da jeste mali problem, to se slažem, ali to nema veze sa tobom, ima veze sa mnom. Znaš, bilo bi lepo da ima veze s tobom da je tebi dostavljam podcast, pa onda kao eto, nije, jer imamo već koliko subscribera, Ivane Ćosiću? Skoro 13.000. Skoro 13.000, Pepe. A sećaš se? Ali sam rekao ovo, skoro 13, podsjetio sam se sebe kad sam bio između prvog i drugog razreda, znaš, nikad nisam govorio, završio sam prvi, nego sad ću drugi. Sećaš se jedna večera i si došao kod mene i diskutovali smo o kanalu i ti si bio u fazonu, malo mi ima pregleda. I ja sam te pitao, dobro, koliko bi ti bilo dovoljno pregleda? I ti si onda shvatio svu besmisao tog pitanja, jel kao 100.000, ali u momentu kad budeš imao 100.000 po epizodi, to će ti biti malo, jer ćeš imati epizode sa milion. U momentu kad budeš imao milion po epizodi, a nadamo se da će i taj moment, to ćete biti malo, ćeš imati 10 miliona po epizodi. Ja mislim dolazi do zasićenja, generalno ono što je pikovalo, ovo će da samo raste svima, ali neće da ono da budu epizode više tako unikatne koje moraju svi da pogledaju. Ja mislim da grešiš, ne zbog toga što
nisi u pravu. Taj aspekat, 100% jedan aspekat ovoga što si rekao postoji, ja vidim, primećujem po gomili nekih ljudi, da im ono kao podcasti variraju, padaju i to. Problem je u sadržaju koji ti izbacuješ. Znači, mi u Buckastu izbacujemo sadržaj koji može biti zabava na jedan način, ali nakon nekog vremena ti postane dosadan. Ti, ono kao još podcast, jedan izbacuješ drugu vrstu sadržaja, koji su tako je zabavan, svake nedelje novi čovek ili većinom je novi čovek, ali problem u tome što u nekom trenutku se ili zasite, ili ti, pošto mnogo moraš da šaraš, ubadaš neke teme koje ljude ne interesuju, oni to preskaču. I to je najveći problem cele priče, što u nekim situacijama neki niša ljudi mogu da pokidaju, jer ih niko nikad nije čuo ni video, i onda ih ti otkriješ, i ljudi su u fazonu oh my god, primer Miroljub Petrović je Balkan Info, Pa primer kod mene Vesna, koja je sjajna, koju nisam očekivao da će tako da pokida, ali je tema istorija. Da, istorija uvek. Znači, srpski YouTube ište istorije. Ište istorije, jo bože. Či, to je ono. Ne, gledao sam danas, neko istraživanje su radili na nekom malom genetskom uzorku i ono kao 40% smo Sloveni, a 60% smo ono kao domaća ekipa. Što totalno je cool, jer ja inače godinama tvrdim da mi ne možemo biti ono kao ovih se zove starosedoci Balkana, da su Sloveni došli i ovde i naselili se. Da je ovo melting pot. I da je ovo melting pot. Ali to je nevjerojatno, ti kad nekome kažeš da mi nismo odavde, to automatski podrazumeva kao da smo mi neki došljaci koji su se ovde doselili, oteli, popalili i kao, znaš, Zlikovci koji tu bleje, a svi ostali su kao cool. Znači, to je toliko besmisleno, ovde preko ovog terena je prešlo toliko ljudi vojski sranja, da ono kao, ja sam šokiran, razumeš? Da ovde je kuća rata, naravno. Pa ne, mislim, meni bukvalno, sam šokiran da ova zemlja, da ova zemlja postoji, da mi postojimo, da nismo, znaš, da nismo raspačani, ne znam kakve varijante, ono kao. Pa jesmo. Pa, mislim, u suštini jesmo. Da, right, Jugoslavija jeste. Aj, Srbija, ali to nema veze sa ovom slavom. Ali imaš 20 miliona ljudi koji govore manje više isti jezik. Tako je. Znači, ono kao, ja, Hrvati, Bosanci, ono kao Crna Gora, mi. I baziraju se na podeli koja je u poslednjih 200 godina aktuelna, možda i manje. Tako je, oni generalno gledano nisu imali tu podelu ranije. Pa ne, nego su bile različite drugačije neke podele, mislim. Jeste, ajde da bacimo samo tu jedan kratak. Ali imaš nacionalne podele od pre dva veka, imaš feudalne podele od poslednjih 10-15 vekova, razumeš, imaš ono plemenske podele od pre toga, melting pot koje gde se sve živo stopilo. Ja mislim da ljudi ne razumeju, da šta je najveći problem sa istorijom ovde, mislim da ljudi su jako loše edukovani, mislim da su na društvenim mrežama dobili ne polu informacije, nego bukvalno ono kao laži, ali lepo upakovano laži sa mašnicom u kojoj je jako lako verovati. I mislim da ono kao taj potencijal društvenih mreža, o kome ću malo kasnije da pričam obavezno, je ono kao totalno uništen ljudskom prirodom i one sad izvlače najgore iz nas. I zato što one izvlače najgore iz nas, zato ima ovaj problem da ljudi ne veruju u sletanje na mesec, ljudi ne veruju, razumeš, ono kao da je zemlja okrugla, da ljudi ne veruju ono kao masovno, da Miloš Obilić je izmišljen lik, nego misle da to neko nas laže, da kao kvarimo istoriju. Znaš, ono kao, jednostavno su odbacili su te neke naučne činjenice, jer su te činjenice previše kompleksne. Tipa, bio je neki Miloš, ali ne znamo ko je, možda je Koto Romanić, znaš, možda je bio, ono kao jedan priča da je bio ono kao podanik, ovih se zove turskog cara i da je revoltiran pobedom, otišao i ubio ga, drugi misle da je ono kao došao kao srpski vitez da se pokori caru. Pritom, znaš, logika te pita zašto je neko naoružan koji je protivnik mogu da priđe sultanu. Znaš, logika je da je taj Baja bio i mi znamo da je ovih se zove... Ti kao da nisi gledao film. Ja, jebate. Ušao si, brate. Izvini. Kao idemo. Ne, jako me iritira. Ali upravo to, različita ta sva tumačenja, znaš, ti si malo pre rekao, nauka, znaš, pa sam imao ispod tog klipa kao, istorija nije nauka, znaš. Ja sam milijani... Zovem šta pričate vi ljudi. Pa dobro, vodi se kao... Nauka? Ne. Kako se ne vodi kao nauka? A naukom se smatra sve što može eksperimentalno da se dokaže. A šta bi bila istorija?
To je onaj kao liberal arts segmentacija, kao više kao umetnost tumačenja podataka iz prošlosti. Pa ja se ne bih složio sa tobom. Znaš, ne sa mnom. Ja ne opet bih složio kažem, s tom definicijom. Ja ne zastupam ni jednu ni drugu, prosto postoje profesionalni istoričari, postoje... Ja mislim da su profesionalni istoričari naučnici. Postoje ljubitelji istorije. Naučnici. Oni imaju akademski metod. Tako je. I tu je sad razlika naučni metod sa dokazivanjem hipoteze, eksperimenata, teorija, a i imaš sa druge strane akademski metod, a to je da poslužiš citate, različite izvore i ostalo. Jeste, ali šta je ono što ja hoću da istaknem ovde? Većina tih istorijskih hipoteza je zasnovana na tumačenju nekih dokumenta koje imamo iz prošlosti. Ili tako. Nemamo. Koje imamo. Jer gomila dokumenta nemamo. Ali imamo neke ostatke, fragmente, tumačenje i ostalo. I sad sam slušao, recimo, jako interesantna tema koja neće zavesti puno diskusije u komentarima, jer nema veze sa Srbijom, zamisli. Imaš Bronze Age Collapse. Ne znam da si čuo za to. Znači da je bronzano dobo u jednom momentu se završilo jako loše, da su većina tih velike kraljevine nestale, samo je Egipat preostao. I smatralo se, ono kao, nije se znalo zašto se to desilo. Dobro. Ja sam gledao gostovanje jednog lika, koji je ono kao Bronze Age istoričar, to je napisao knjigu na tu temu, i on je objašnjavao kako je on zaključio da ti gradovi koji su prestali da budu ono kao ovih se zove naseljeni, šta se sa njima desilo? Recimo u jednom gradu spaljene su samo zgrade koje su bile državne, znači hramovi, administracije i ništa više. A sve ostalo... Znači protest, znači blokada, matori. Znači strani izdajnici su i tad postojali. Znači Soroš. Znači kojih, zavisi Soroš će plaću ljude. Da, Egipat, Ramze će plaću likove da naprave stranje kod Hitita. Znaš, ono, ko njegovi ljudi, razumeš, dole nepušteni izbori, dole veliki vrač koji je ono ko ne preziva Boga. Hoću da kažem da je po tom pitanju šta ima u zgradama, kao u privatnim kućama nije bilo ničega, kao znači neko je taj nameštaj pokupio i otišao. Znaš, ili ti kad pljačka zgrad, ako ga opljačkaš, onda ostane nameštaj unutra, ostane razna sranja. Dobro. Hoću da kažem da su se ljudi iselili iz tog grada, vjerojatno zbog promene klime, koja je uslovila da okolina grada postane loša za obradu zemlje. Dobro. I da su oni uzeli, pokupili i otišli se. Znači, to je jedan klimatski efekat. Drugi moment, recimo u Grčkoj, koji se zove, postoji neka vrata koja su našli kao kamena, koja su srušena od zemljotresa. Ali niko pored toga nije obratio pažnju na gomile vrhova od strela, koji su nađeni oko te kapije, što će stvodila neka bitka. I onda taj ceo moment vidi se da su ta vrata srušena tako što su spaljena. Znaš, a da je zemljotres posle došao i dokusurio ih je. I to je taj moment, to je taj, znaš, i onda imaš lika koji mi dođe i kaže, ma mi smo ovde najstariji narod, razumeš? Ja sam u fazonu, pa kako to znaš? Ma kao istorija kaže drugačije. Ma vatikanska istorija. Znaš, i taj moment mene najviše nervira. Nešto, taj totalno odbacivanje nauke kao takve, jer se ne uklapa u njegov pogled na svet. Dobro, ali nauka je i doprinjela tome, zato što često se dešavalo neko fejkovanje. I naročito kontrapisanje istorije i naročito neko fingiranje podataka. Ali to svi znamo. Ali oni koji ne znaju, njima je to dovoljno da prestanu ljudi, da veruju bilo u šta. Ljudi koji se bave istorijom su svesni toga i oni pokušavaju da kroz razne preostale izvore, hvala Rimljanima, sve su pisali. Znači ne možeš da veruješ šta su sve Rimljani pisali, gospoda birokrate. Zahvaljujući njihovim birokratskim papirima, ti znaš neke jako čudne stvari koje niko nikad ne bi znao. Znaš koliko je nosio prosječan oklop pešadinca, znaš koliko su hrane nosili sa sobom, razumeš, znaš koliko su imali otprilike mula. Znaš, kao to su stvari koje niko ne razmišlja i onda znaš na osnovu toga gomilu nekih podataka, koliko su putovali u toku dana, kako je izgledala ta kolona, znaš, mislim, to je sad kod ljudima koji ti pričaš taj stvar, šta me to briga. Na osnovu tih svih tih malih, ono kao podataka, ti formiraš neku veću sliku. E to je problem cele priče.
ta veća slika njima ne odgovara, jer jednostavno se nagupo njehovo viđe, ono je svojno, Vatikanska istorija. Ali zamisliš sliku, pa onda tražiš izvore. Pa u suštini, to se tako i dešava. Otišli smo od komentara. Doćemo na komentare. Ajmo na komentare, ali sad mi se nadovezuje tema moja omiljena, najnovija teorija. Ajde, možemo komentare kasnije. Provući ćemo ih ovo. Provući ćemo, može. Kroz sve ovo. Nego sam teo da ispominjem ljude na početku. Pomenuo sam samo tvoju familiju. Dobro, vidi dosta, druže, šta ti kažem, ja ne vidim to kao problem. Draža Mihajlović i tata Johna Lennona. To mi je omiljeno. To je onako highlight 2023. što se tiče teorija zavere. Znači da je... To nije bilo ranije. Pa znaš kako? Možda je bilo na nivou mima. To ti je testno tajno oružje. To ti je testno tajno oružje. Razumeš? Nema čoveka u Srbiji koji ne veruje u testno tajno oružje. Razumeš? I priče su različite. Od toga da je mogo da sruši dve zgrade, do toga da mu je FBI upao pokupio, ne znam njegove. Pritom istina je, kad je on umro, FBI je došao i pokupio sve njegove spise. A znaš kako se zvao čovek? Kako se zvao čovek? Kako se prizivao čovek? Ne, seri da je bio Srbin. Ne, Trump. Šta bre Trump? Tipa stric od Trumpa. Jel me zajebavaš? Ne, ali Trump se preziva lik koji je radio u ono, u tom, toj službi koja je preuzela sve papire. Vidi, ja verujem u zavere. I sad zamisli kada tako nešto... Ne. Vidi, koincidencije... Kada pročita neko sa dovoljno inteligencije i onda reši da to podeli sa Telegram grupom, razumiješ? Ćao, mačari, Trump je naš. Znaš koliko ljudi ovde gotivi Trumpa, jel su u fazonu? A ovo nije Trump je naš, nego kao ukrili su od... Ne, ukrili su, ali Trump je to onda video. I onda je Trump tu razvoj ljubav ka Srbima, onda je tu ljubav prenao na svog nečaka, i zato nas Trump voli danas. Da nije bilo testnih oružja, ko zna da bi on postao predsednik, to je to. Što kako? Ja sam imao razgovor s jednim mojim dragim prijateljem, ovim putem ga pozdravljam, znam ko je, koji mi objašnjava da u Americi postoji duboka država. Dobro. Ja kažem, dobro, ja verujem u to. Ko čini duboku državu? Kaže on meni, kaže, čine ljudi koji utiču na kreiranje politike. Rekao, znači ljudi koji su političari, senatori, njihovi pomoćnici, ne. Ne sme da se vide. Ne sme da se vide. Ja rekao, ali zašto se svi trude da se izaberu taj senat? Kaže on meni, senat? Ma kaže, to je ono koje je igračka za majmune. Ali znaš, skoliko prezira je to rekao. Znaš, kao u fazonu, ko još veruje u to lutkarsko pozorište. Ja rekao, dobro, okej, nisu tu. Pa gde su, rekao oni? Pa kao, e sad, tu kad ga pitaš gde su i koji je njihov položaj, to je jako veliki problem. Jer tu sad počinje taj mutan deo gde su negde. I što to meni nešto objašnjava, da ne smaram, nebitno je, naravno nebuloze. I ja kažem, dobro, okej, sve si u pravu. A BlackRock i Vanguard? A kako se desio Trump onda? I on mene gleda i kaže, znaš kako? Ja verujem da u Americi postoji još... Rekao, još jedna duboka država. Kažu, da, ja je zovem dublja država. Ja rekao, i odakle ta dublja država? Kaže, e ta dublja država je upravljala Amerikom, ali se duboka država od nje odcepila i sad oni vode rat između sebe, jer je dublja država rešila da dolaka dubokoj državi. Ja sam u fazonu, druže... Rat na Balkanu je počeo sukobom unutar službi, to ti je iz balkanskih pravila, početak. To ti je iz balkanskih pravila, ma to, znaš. Početak. I taj moment, znaš, pri tom, ja uopšte ne mislim da u Americi ne postoje interesne grupe koje, ono, ko furaju pare senatorima da bi ovi bili izabrani, da bi oni posle njima, ono, ko nabacivali poslove. Ja sam svestan da to postoji. Znači, to su čak i legalno tamo. Ali nema ništa tu duboko. Znaš, tu nema baš toliko duboko. Znaš, ta priča, jer, mislim, ono, ko, znaš, pričali smo o tome, mislim, možda će prošli put, da su likovi upali u onu pizzeriju nesretnu, naoruženi, i ono, ko spasu decu. Pizzagate, razumeš. Znaš, mislim, i te priče su jako čudne, znaš, ljudi počinu da veruju
u besmislice zahvaljujući društvenim mrežama. Znači, bukvalno sam shvatio to, ceo ovaj... A šta god da veruješ, ti možeš da nađeš na društvenim mrežama potvrdu za to. Možda nađeš ne samo potvrdu, nego možda znači, nađeš... Nekome, možda neko, nađeš neko se sprdao, neko se sprdao, razumeš, video je Dražu sa Lenunkama, i bio u fazonu, to je bio to. Bio u fazonu kao to je to. I neka budala je to pogledala i bio u fazonu, to je to. Ako se potvrdi da je Draža njegov otac, da li će se onda naočare, neće se zvati više Lenonke, Lenonke nego Dražonke. Čičinke. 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 Ne može Čičinke, glupo je. Čičine je. Čičine. Znaš, ono kao, Čičine će da se zove. To je to. Nisu Lenonke, nego Čičine. Ne, ne, ljudi veruju u besmislice. Ali pađi kako su vezali sve, znaš, kao ovo je bio... Bio u Pragu u isto vreme kad i Keva, kao i milion i po stanovnika Praga. Dobar, u isto vreme. Nije su... bilo u tom trenutku milion. Koliko su imali u Pragu? Su imali 601? Pa imali su sigurno. I imali su 601. Zamisli taj, taj slučaj da srpski oficir kresne englesku raspuštenicu. Razumeš? Jel, ona je raspuštenica. De facto, pošto se ono kao prcnula s njime i ovaj se rodio 3 meseca ranije, a imao je ono kao 9 meseci, onda je ovaj ostavi i kao ona svuda zaočuha i kao to, kao, znaš, kao Lenon i ta priča. Ajde ti koja je to besmin. I Lenon je Srbin. To je to. Znaš, preki dan mi je poslao neko ovaj, od Christiana Bale-a. Dobro. Kao, je li ta Bale, ono što je glumio Batmana? Batman. Da, da, Batman, da, taj. Ja sam Batman. Ja sam, i kaže, i kada pitaju ga kao za te, kao običaje, i on kaže, moja žena je srpsko-amerikanskog porekla, mi kaže, uvijek imamo 2 Božića. I ja sam bio u fazonu i Batman je Srbin, razumeš, odma. Odma sam bio u fazonu i Batman je Srbin, razumeš. To je, haš, to je da je. Znaš, mislim, besmislica. Moram da kažem nešto, pa da shvatimo teorije zavere, i ne smem da pravim digresije. Prošli put smo pravili jezive digresije. To sam, baš mi je iritiralo. Mene je iritiralo lično. Ja tebe, onako, interno zovem maca digresija. Aca digresija. Aca digresija. Ne maca diskrecija, aca digresija. Znači, bilo bi super, e sad mi je to što misao, jebi ga. Nema vesa. Bila neka digresija koja je bila lepa, sad ću se kasnije. Iz prošle epizode? Ba, ne iz prošle epizode. Za digresije, samo da mi se smetalo to. Ali ovo je novogodišnji epizod. Ma jasno. Luckast. Luckast. Hoću da kažem da mi jako smetaju ljudi koji veruju u neke stvari. Ja znam što oni veruju, ja razumem psihološke motive iza, ja razumem zašto je to njima bitno, ali ima drugi moment koji sam primetio i što društvene mreže generišu. Generišu totalnu netrpeljivost. Mislim da je to krenulo na ono kao Twitteru, gde uopšte više nije bitno da ti kažeš nekome nešto interesantno, nego je bitno samo da se posveđaš sa nekim. Dobro. I da mu kažeš nešto. I nema dijaloga, ima samo dranja svojih argumenta jedni na drugi i niko ne sluša tuđe argumente. Sad smo izbacili iz Buckasta neki ono kao klip gde je Milica priča o tome kako su deca bila, sad su prezaštićena, a nekad nisu bila. Dešavalo se da neko umre, dešavalo se da slučajno se probude kad mama i tata prave batu i ostale varijante. Prvi komentar je gospođa koja kaže, jel vama normalno da se jebete, ne jebete, da ono kao pred decom takve stvari radite, kao uklonite se iz javnog prostora. Znači, pritom niti je Milica to rekla, ova je samo žena videla ono kao, ovo kao gledaju kad se roditelji jebu i to je trigirovalo, vratno, što ona videla nekad kako je se čala, ono kao, ili neko je nešto to video, i odmah je bila u rejđu. I sad mi objašnjavamo, ej, kao to nismo rekli, ona nastavlja dalje sa pričom, vama ako je to okej, okay, ja sam bio u fazonu, vidi, ženo, niko ovde se ne zalaže da trtimo jedni drugi dok deca gledaju i navijaju, ono kao, rekli smo da je to nekad se ponekad dešavalo i to je uticalo na decu, drugčije nego danas. Ne, ne, imaš ljudi koji idu po YouTube i komentarišu naslove, ne gledaju šta je u kutu. Da, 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 da. Ono komentarišu naslov. Ja sam imao sa Srbom epizodu o sirevima. Šta su komentarisali? I pitan ga šta ima novo lepo. Da bi čovjek rekao, čovjek se bavi ono komunikacijom, razumeš, PR-om, ovaj, otišao je da pomogne čoveku koji ima najnoviju bolnicu za rehabilitaciju u Nišu. Dobro. I tamo je bio posljednjih 7 dana. Dobro. I priča mi o tome kako je taj prijatelj napravio tu bolnicu i kako je ono, vrh za oporavak u šloga i ostalo. I žena napisala ispod. Napisali ste da će biti emisija o sirevima.
Znaš, oko dva sata podcast, mi smo posle sekli sireve, razumeš, pričali o sirevima, to je bilo samo prvo pitanje njemu. Da, ona nije ni došla. Ona nije pogledala ni sadržaj, ni, ni preskočila, ni ništa. Ništa, nikakav ni skip, ni on, ja. To je drugi problem društvenih mreža, ja mislim, mala količina pažnje koju smo spremni da posvetimo nekim, nekim topicima, nekim, ono, kao ovih se zove, temama, i na prvu loptu, ono, kao ovaj, na prvu loptu izbaciš iz sebe i onda braniš tu, ono, tu nebulozu. I znaš, i zato postoje likovi koji veruju da je ravna zemlja. Znaš, meni je najbolje da likovi veruju da je ravna zemlja i to mi pišu, dok u isto vreme gledaju kako Musk lansira svaki dan milione satelita, dobro, nije svaki dan, ali sad sam malo, no, baš velo da pravi, ali kako imaš milione ljudi, milione, imaš milione fotografija, 100% zemlje i svemira, imaš... U sledećoj epizodi pogledajte epizodu sa astrofizičarom koji nema su, koji pizde na, na Muska. Zato što im je sjebo da gledaju nebo, jebote. Ne mogu da gledaju, razumeš, zvezde, ali ona njegova govna non stop iduje. Razumem. Baš smo o tome pričali. Užas, užas. Pozdravila nas i Dobrilo. E, hvala puno. Rekla je da lupamo PR. Da lupamo PR. Lupate termin PR, gdje vam padne na pamet? O, ne razume kao, baba. Pa, kao to je PR, to je PR, to je PR. Mi smo, dosta smo pominjali aj, PR. Jao, kao, kao zamena naša. Za javno mnjenje. Nismo joj dovoljno, ja ne mogu, ne, sad suzice mi je krenula odmah iz oka, ti znaš mene. Dobrile, meni je mnogo važna carica. Carica, ali, znaš, ali carca. Ali mora malo da je trolo. Ne, on je carca, on je carca. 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 Ja volim bosanke, ja volim žene iz Bosne, ja volim ali, ali kao prijateljice većinom. Ni, ja sam previše za njih pičkast je prava reč, ne znaš, ono kao kenjkav sam ja previše za njih, one kad vide mene dobiju taj ono kao majčinski poriv i da me malo i slepuju i da me biju, ne mogu ja to, znaš, meni treba nešto onako nisi buraz nisam dobar, maturi, nisam dobar, zabavan sam, ali nisam dobar, znaš. Kad smo u Bosni, ćemo sad tradicionalno da najavimo i konverziju. E, hoćemo na koju ja verovatno neću ići. Nije me zvao Nedim ove godine, ja se ništa nisam ni guro da učestvujem, zato što, što sam razmišljao, bio sam par puta na konverziji, svaki put kad sam išao... Osvojio sam. Nisam. Kao i sad neću da nisam, samo prvi put, samo prvi put iz male sale, iz male sale, gospodo. Ovaj, ne, hoću da kažem da... Ove godine bi morao da odnesem neko predavanje koje bi bilo ili motivacijono. I 200 grama kafe. I 200 grama kafe. Jebik, nosim ja poklone kad idem u Bosnu, ne boj se. Hoću da kažem da bi morao da odnesem neko predavanje koje bi bilo više motivacijono nego što bi bilo stručno. A ja to ne želim. Ja ne želim i jako poštujem taj vibe na, na konverziji što se insiste na tim stručnim predavanjima. Ne znam da li bi mi Nedim dozvolio da donesem tako predavanje, možda i bi, možda i ne bi. Znam da sam ja zabavan i te gluposti, ali opet, ono kao, ne tačno znam dok sam zabavan Nedimu, a od kad počinje ovaj kao profi Nedim. A, tako da nisam se ni prijavio i najvratnije neću ni ići. Možda, možda se istiman dodem. Neko mi iz komentari su kao tri konferencije u aprilu malo zeznuto. Pa jeste, ali ne znam koje ima još. Pa bit će biznis priče, bit će digitok i bit će konverzija, baš će biti onako... Različite su publike. Jesu, jesu, ali opet, znaš, ono znaš, nekako je... Jeste, jeste, tu si sve u pravu. Biznis priče okupljaju... Mlađu. Te tu mlađu estradnu ekipu, da. Koja se loži da ono kao da, znaš, no, Rolex, Hustle, mladi Hustle, Andrew dobro. Tate i te gluposti. Oni će košku. Pa, dobar line-up. Možda sam ja ono kao mator i ciničan, ne znam koji je line-up, verovatno je to okej, okay. Ne mogu da, stvarno da grešim dušu. Ja sam pitao čovjeka koji je bio na ovoj konferenciji prošle godine, kako je on ocenio konferenciju, on je bukvalno ta varijanta čukica, pravi sadržaj, radi za firme i to, i on kaže, meni je to bilo do jaja, dobio sam priliku da se upoznam sa gomilom jako onako uspešnih ljudi, da popričam sa njima,
i kad si klinac koji ima 20 23 godine, to je nešto što je fantastično i to je boost. Može, koji je nevjerovatno. Da bude prekretnica, da. Tako je, tako upoznavanjem, je. Upoznavanjem, a to je ono što ljudi ne razume na konferencijama. Upoznavanje ljudi na konferencijama može mnogima bude prekretnica u životu. Ne ono predavanje, predavanje možda odgledaš kod kuće. Meni je jako teško da se upoznam s ljudima na konferenciji, a vidi kakav sam, pun sam ono želje za upoznavanjem. Ali ne znam ni kome da priđem, ni šta da mu kažem, ni da li će taj kome ću prići da mi vrati nazad tu energiju na neki pozitivan način. Ima jako puno ljudi na konferencijama koji su tu više onako iz u nekog čudnog razloga poslali firma, ono, otišli su oni, ali kao ne znaju šta će tamo. Dobro, tvoje vreme je prošlo. Upoznavanja? Pa upoznavanja. Ozbiljno? Pa da. Šta kao, to je to, ja sam završio sa upoznavanjima. Pa u principu jesi dokle god ne promeniš ambijent. Jer misliš da odem... u online svetu te manje više svi znaju, znači kome god će biti potrebna neka pomoć tog tipa, znaju otprilike čime se baviš ili znaju bar neku osobu između tebe. Jasne. I tražit će neku vrstu upoznavanja. Za nekoga ko ne zna nikoga, njemu je kako svaka ta, kako konferencija... Taj neko, da, ja mislim da konferencije domaće imaju problem kad je u pitanju upravo to upoznavanje i da ne umeju da ljude utiraju u taj mod da se upoznaju. Znaš, ono, ko ja ne znam što bih radio, da bi izvlačio nasumice, ono, ko neke brojeve, neka vrsta speed datinga koji nije speed dating, da, ono, kao svako od nas ko se prijavi, bit će randomno izvučeno, po preferencama, napiš ko te interesuje, i onda sparuješ ljude, ono, kao imaš, ono, kao slotove po pola sata, i onda kao biraš kada ćeš da se nađeš s tom osobom. Znaš, mislim, to nije komplikovano napraviti, ja mislim. To je, recimo, jedna stvar koja je meni bila cool. Recimo, na konverzije, prošle i pretprošle godine je bio, ovaj, ja mislim i nadprošle, je bio, ovaj, se zove speed dating, i jako je bio zanimljiv, bilo tu nekih ono kao sitnih propusta, ali kao koncept je bio nevjerovatan. Zadnje prošle godine nisu mogli da stanu svi u salu, bilo previše ljudi. Znaš, i to je moment cele priče, ti da bi se speed dateovo sa 40 ljudi, to je bukvalno 2 sata. Znaš, ono, kao, ne možeš, nije kao moguće fizički. Onda je ovo bolja varijanta, jer kao ne treba mi da upoznam 4 lika iz iste firme, razumeš? A oni mogu da se podele u strelce da upoznaju više ljudi. Ali mislim da je to rak rana domaćih konferencija, je upravo to teranje ljudi da se upoznaju, i naši ljudi su, ja mislim, po defoltu jako rezervisani. Pa ja nisam imao tu priliku da na takav način gledam na networking, znači... Zato što si ti bio organizator konferencije, po defaultu si sa svima komunicirao. Pa da, ali ja sam najviše ljudi upoznao na BizBuzzu, na e-trgovini, na Blog Openu, na Twitomaniji, Blogomaniji, Kizomaniji, razumeš? Ne znam, ja koliko god da sam ovako otvoren, jeli? Fore tome što smo 13-14 godina već u tome i sad nam deluje da nema više, a klinci neće se upoznati sa nama jer nemaju taj boost, razumeš, koji smo imali mi. I najlakše se upoznaš... Ja nikad nisam bio klinac. Mislim, kad sam počeo, ja sam već bio maturo čupre. Ne mogu kažu sebe da sam klinac. Imao sam 35-36 godina, kad je ta cela priča krenula se za lufova 2010. razumeš? Da. Tako da ono, kao, znaš, ne mogu da kažem da sam bio klinac tada. Da, moguće, ne znam. Ne znam, to je neko moje mišljenje. Bem li ga sad, ovaj se zove, možda nisam u pravu. Ajde, priđeš sam nekom studentu, studentkinji sad. Da, pogotovo studentkinji. Kao, čao, ja sam kao da se upoznamo. Priđi bre debeli, znaš, no, kao. Ali kažem ti, konferencija, konverzija kao konverzija, ja je jako cenim upravo zbog toga što daje stručne stvari. I meni je to jako bitno. Znači, ja to želim, znači, da dobijem od konferencije, i zato mi je to bilo cool, eto. Da, pomenuli smo već teorije zavere. Konfučije nas je ispravljao priraštu u Indiji protestima u Teheranu. Majstor Gil je rekao da je već 10 godina bez TV-a samo YouTube, tako da, Coda nas je ispravio za citat za ono kakav si sa 25 godina i kakav si sa 35 godina. Mada taj citat nikad nije dokumentovan kod nekoga. Ostavite svoj komentar da bismo spomenuli sledeće godine. Sledeće godine! A reci? Mo, neverovatna nagrada, druže. Neverovatna nagrada. Meni već onako suzi za krenulo. Pazi taj strajnost. Da najavimo tvoje stand-up. To je nešto novo.
Jebate, nije novo. Znači, tvoj ulazak novo. U stand-up nije nov, zato što to, o tome smo pričali malo i prošle godine. Da, ali tvoj ove, samostalni stand-up tako je. Tako je. Pa ja sam se iznervirao. Ko je Central? Ko je Central, tako je. Iznervirao sam Comedy se. Ne, probit ću da budem relativno kratak. Dakle, 2019. godine sam otišao na svoj prvi open mic u životu. Iako sam ja pre toga imao gomilu open mic-ova za svoje prijatelje, gde sam ono, kao sedao i sprdao se sa njima. Pričao neke svoje priče, ono, čuvene kojotarije. I, ovaj, i to je prošlo super. Ja sam stvarno izašao bez neke veće treme i tamo sam ono, kao pokidao. Čak sam ono, kao i drugo mesto osvojio. I dobio sam da radim ono kao sa tom organizacijom standup.rs. Onda je došla korona, neke stvari su se iskomplikovale i and it's gone. I onda sam ono kao bio u fazonu, ok, nema veze, ajde da kao da probam ponovo. I cimao sam neke ljude koje znam da mi ono kao srede nastup po mene na Kibi i oni su bili u fazonu, ajde kao dođi kao već novog materijala. Ja sam tu izašao, izveo sam neki novi materijal koji sam smislio, ovako prošlo solidno. Ono, ljudi su bili većinom onako hladni i ja nikako nisam razumeo zašto su hladni. Onda sam ono kao otišao ovaj, na open mic u Bitev teatar, gde sad radi stand.rs i sa istim bitom, sa istim ono šalama, pokidao. Znači, ljudi su se toliko smeli na mom nastupu da to je bilo strašno. Ja sam bio, znaš, ono kao, bilo mi je drago stvarno. Onda ovaj, Milica mi je pružila ono kao par prilika da nastupam. Ja sam otišao na skijenje, polomio rebra, tri komada. Ovaj, da, ja kad lomim, ja lomim. Ovaj, od čega jedno loše zaraslo, najverovatnije, da, Srbija. Ja sam patriota, druže, to ljudi ne kapiraju. Ja volim ovu zemlju ovaj, i ovaj narod, kakav god da je. Vratio se nazad, probao ponovo, to je isto loše prošlo i Milica je bilo u fazonu vidi. Simpa si ti, dečko. Ali, dečko. Nici dečko, nici simpa. Jest. I ja sam se tu dosta smorio. I jedan skrenuo da analiziram šta je to što meni fali, šta se izrešavalo, kako ja ne mogu da ponovim taj uspeh sa sličnim forama, znaš ono ko očekio bi čovjek da to ipak ide nekako. I onda sam shvatio da publika me ne zna. Ja sam za njih neki debeli matorac od 51-u, koji ono kao bukvalno s neba po rebra ulazi za pričam ono kao kurac, pička, govno, sisa, I onda jednostavno nemaju ono kao odnos sa mnom, a da moji ljudi, prijatelji koji me znaju, oni su navikli na meni i njima je to hilarious, njima je to presmešno. Ja sam razmišljao kako bi ja mogao da okupim neke ljude i to je onako krčkalo u meni, krčkalo dok jedan dan nisam otišao na internet i kao, e, a to je moja omiljena varijanta, odem na Facebook i napišem šta me muči da čujem ono kao, šta će ljudi mi kažu, ja napišem kao Blat Ruć, kao ono kao volio bi da nastupam, kao treba mi neki kao kafić, ne znam koji, javlja se moja prijateljica, e, slavila sam rođendan u kafiću, spojit ću se s gazdom, gazda me zna sa VV Vršac, razumeš, on je u fazonu, ja znam ko je ta, ko je ti car, dođi brate slobodno. Veliki pozdrav za Nikolu. Nikolu, na, brat Nikola i njegov kafić Beatrice 51 koji je kidalica, ono, malo je zavučen, znači mora da uđeš. Ono, malo više. Malo više, dobro, nema veze, mora prođeš kroz prolaz da bi došao do njega. Ali je do jaja fora, zato što baš deluje da znaš kada dođeš, kad nekome pokažeš. Kada... Savršen je kafić. Ove, i on kao mene skrenu da cima malo, i ja kao, pa ajde, ne znam, hoću, neću, odem kod njega. Jer i mene je malo trema tresla, ja sam bio fazano, druže, što ako ne budem smešan tim mojim ljudima, znaš kao, šta je onda tvoj život, razumeš, ono kao u celoj priči, i to što ti sebe smatraš funny guy-em, ti si zajeban, oštroga uma, znaš, šta ti ostaje u životu, debeo si, ružan si, imaš ono kao malu pipi, razumeš ono kao, šta ostaje u tvom životu, ništa, znaš, ono, nisi ni pametan više, šta si onda, ono samo matori 50-godišnjak koji se tripuje da je ono kao, ne znam, cool, a to nikad nisam želao da budem. I onda sam okupio tu neku ekipicu, bilo je oko 25 ljudi i odziv je bio fantastičan, u smislu da su ljudi stvarno smeli. I to mi je najbolja stvar na svetu. Stand-up daje instant feedback. Znači, ti kad nešto uradiš što je smešno, ljudi se nasmeju. Ako im nije smešno, ljudi ćute. I sa te strane, nema potreba nikada mi laska, ja sam svima rekao koji su došli, ovo je alfa verzija, vi ste alfa testeri, jebeni IT, i meni je cilj da mi iskreno kažete šta vam je smetalo. Apsolutno mi ne treba da mi niko sugarcoatuje, da mi priča, e, ovo ono, niti ću ja
da vam obećam ću vaše savete poslušati, niti da ih neću poslušati, jel tako Ivane Ćosiću? Tako je. Ove, meni je potrebno to kao feedback koji ja slažem u svojoj glavi i u jednom momentu, ja točno znam kako moja intuicija radi, to će sve da se nekako uobliči u nešto što je ono kao drugčije, a opet isto. Tad sam napravio dve varijante. Koja je bila razlika između prvog i drugog? Prvi je bio 9/10, drugi je bio 8/10. Uradio sam opet analizu zašto to tako bilo, zato što nisam imao uvodni segment gde sam se sprdao sa ljudima. Jer sam tu digao atmosferu dosta daleko. Ovde sam imao taj segment, jer je bio Milan Deura, pozvao sam mog brata Deuru, koji je digao atmosferu do usijanja. Stvarno je ono kao odradio fantastičnu najavu, ali ja nisam imao taj segment kad sam ušao u nastup, da malo iscimam ljude okolo, da ono, znaš, kao bude neka ono kao forica, prozivanje njih, prozivanje mene, i da onda krenemo ono kao u bitove. Ali svi su imali jako pozitivne iskustva, znači baš su svi imali jako pozitivne iskustva, svima je bilo jako lepo, i ono što je bitno, prvi put sam oko sat vremena radio, sad sam imao ono kao sat i po vremena nastup, i imam još recimo jedno pola sata nekih nekristalisanih šala. Tako da ja bukvalno mogu da sklopim jakih pola sata sad. I ono, planem kad budem sklopio tih jaki pola sata da zovnem Milicu ili nekog u Ben Akibi, ovaj, pa da probam da nastupam ono kao ovaj, for real. A ovo će da ostane, ja neću ovo da gasim, ja mislim da je ovo super i da ovo treba da ono kao postane jednom u 15 dana druženje sa meni dragim ljudima, gde ću da ono kao testiram nove fore, sprdam se, radim neki improv, freestyle, ono, bukvalno zovem neke druge komičare koji će dolaziti, vidjet ću već, stvarno, znači, ono, kao nisam ograničen ničime, ima 20 nešto mesta, što mi je taman dovoljno, ne treba da bude ono kao velika gužva, znači, od 15 do 20 ljudi, tamanica, to mogu da nakupim manje više bez problema svake dve nedelje, i dosta ljudi se prijavilo da hoće da dođu na stand-up, da ih interesuje, i meni je to cool, ja kapiram da ću do sigurno do maja imati publike, onda ću u maju da malo iskuliram ovaj, neko vreme, pa onda opet u septembra, a možda i neću, otko znam, vidjet ću. Pa ne samo ni to, nego kad budeš, kad bude trebalo da se ide u Ben Akibu ili u ovaj, ili u Bitev, imaš svojih 100 ljudi koji su te već gledali. Da, da, ali glupo mi je da ih zovem. Gledali su me već, znaju fore. Što ti je glupo? Pa bez veze mi je. Ne bih volao da neko mene zove, da gledam njegov stand-up koji sam već gledao. I shodno tome, meni je onda glupo da zovem neke ljudi. Ti nisi svoja publika. Pa nisam, ali... To je tvoja fundamentalna greška. To je moja uvek... Dobro, ali ja uvek polazim tako, nemoj da radiš drugim ono što ne bih želao da radiš u sebi. A to nije to... Ja tako to gledam, ja ne kažem da nisi u pravu, zato što imam tebe kao prijatelja, zato ću da te poslušam i ja ću da pitam ljude ko želi da dođe na izvođenje kao to, čuli ste već sve neke šale, da li želite dođete ponovo? Da povedete nekog sa sobom. Tako je, dođite slobodno, povedite je. Ni ti nisi siguran da ćeš da izvedeš. Ja nisam siguran, neće biti 100% iste, naravno, nikad ne mogu 100% iste. Koliko puta si nekom prijatelju rekao, ja ispričam što si mi pričao? Mislim, ja ne kažem da ti nisi u pravu. Samo ti objasnio moje razloge zašto ne osjećam da je to ok varijanta, ali ovaj put ćete poslušati i to je to. Samo baciš informaciju, kažeš iskreno šta će bude i to je to. Hoćemo da krenemo sa ovom godinom. Hajde, brate, hajde, ja sam za, vidi kako sam papovan. Popio sam ovo crnu goranu, hvala sponsorima. Koja najčešća brzina interneta u Srbiji 2023? Ja nemam pojma, jebote. To je postalo besmisleno meni, kao da li imam 300 ili 500 ili 100, sve mi je jedno. Upravo si. A šta sam upravo? Besmisleno je? Ne. Najčešća brzina interneta u 2023. ne znam. Da. To je odgovor, ljudi. A da više to ni, to je kao struja. A sećaš se, vrati, kako smo ono... Brate, ja sam najkasnije od svih se nakačio. 56-ka, 128, ne. 512. Vi ste imali, ne, vi srećnici. Kad je krenula priča, kad je krenulo kurčenje, ne, znači ne računam ono, znaš, da li si bio na internetu još dok je bilo pre 9 i 600 i ostalo, znači to ne računam. Znaš, na kojoj brzini si koristio BBS, kako je zima? Ja se duboko izvinjam. Ja sam koristio BBS da što sam imao dvojnika na 14400. Bio je ti dvojnik u podcastu. Da. Pozdrav za Karla. Ja sam koristio, znači, na 14400 i dugo vremena je tako bilo, dok u nekom momentu nisam uveo sebi onaj prvi SBB 25 kroz 125 kilobita upload, 125 kilobita download.
pošto SBB-u je bio asinkron, i, ovaj, i onda je to krenulo da raste sa 25 na 50, 50-250, pa onda je onako bilo 100-500 recimo je bilo, i posle toga sam već onako prestao da gledam. I ovaj, ti prvi dani su bili jezivi. Mene ovde smorilo, zato što su ovde testirali kod mene na gajbi 100 kroz 100. Ono, optiku, razumeš, no, među Bože. Prvima. I onda kao, a sad idite da potpišete ugovor, i kao ugovor za 6 kroz 1. 6 kroz 1. 1 megabit upload, 6 megabit download. Da. A testirali ono. Vidi. Ali evo sad, 2023. Da, da. Je bilo pitanje, radili su anketu, koju brzinu interneta imate, ljudi su najčešće odgovarali sa ne znam. Jednostavno ne znaju ljudi. Znaš, mislim, besmisleno je, oni su sad počeli da... Pa nije, mislim, vidi, preko 200 megabita download i 50 megabita upload, ti druže, ko to je, on skida isto, on skida fajlove sa neta skoro isto brzo, kao, nije kao što transferuje na hard disku, ali približava se fizičkoj brzini, razumeš, koju ono, imaš u situacijama u kojoj, kao si u LAN-u, eto, recimo. Znaš, mislim, ono, nije kao isto, ali je dovoljno brzo da te ne interesuje. Nove tri reči godine. Susramlje. Jao, srpski. Susramlje. Nema veze, ajde, vrati se na ovo, pa... Nema veze, dobro si te, to šta je izašlo? Izašlo je susramlje. Susramlje je duhoklonuće. Da, to je depra. Depresija. Susramlje je cringe, dobro. Meni se susramlje jako svidilo. Ja sam bio u fazonu, svaka vam čast, pogodili ste, toliko je retardirana i cringe reč, da apsolutno može da znači cringe. Šta je bilo treće? Imalo je 20 komada. Je bilo 20 i nešto. Da, ne mogu se setiti, ovo mi je bilo... Mislim, bez obzira kao gospodi Hrvatima, komšijama, kako god, ja sam uvijek bio u fazonu da ono što oni izmišljaju na reči je to najveća besmislica i da apsolutno ne treba da se radi. Ali opisno. Pa, mislim, retardirano je preko svake mere. Prvo, oni nemaju engleski jezik ili nemački. Nemci bukvalno kao, šta je ovo? Ovo je hozen, ovo je treger, a kad spojimo, to je hozen treger. A kad ga stavimo na točak, to je hozen treger točak. A kad ga stavimo na ono automobil, to je hozen treger točak u automobilu. Znaš, kao, te, brako, mislim, mi smo, brate, Srbi, mi to skratimo, razumeš, jebe ga. A Amerikanci su još gori. Amerikanci za sve u životu imaju reč i skraćenicu. Futbol. Da, futbol, dobro, to su Englezi. Da. Ali dobro, to isto su govna, to rekli bi neki moji drugari desničari. U stvari da, Englezi su gori nego Amerikanci. A dobro, to je germanska varijanta. Fusbol je na nemačkom i onda smo mi to preneli. Ali, i, kod nas je futbol, pa, futbol. Što je kao hrana i lopta. Pa, mislim, nije hrana i lopta, nego ne umem da kažemo food, nego kažemo food, jebi ga, i to je to. A to mi je super kad podcast ubacuje u transliteraciju, pa ga onda još i menjaju po pravilima srpskog jezika, pa dobro, ispadne podcast. Dobro. Jer... Nemam problem po tom pitanju. Nikakav nemam problem po tom pitanju. Brate... Zato što misle da je pod kao, kao ispod. Razumeš? E, šta? Kad koristiš pod kao predlog... A podcast, ispod kasta. Da, da. Onda a ko pod... to misli? Evo? Pa zato što kad pišu na srpskom, onda pišu pod, menjaju ga. Pa da, mora da bude pod, podu, i onda ide... podcast, podcast. Ne, ja sam toliko, ja se izvinjam što sam dirao mikrofon, ja sam toliko po tom pitanju operisan od, mislim, i pre tome čovjek koji je godinama pisao sred kompjutera, znači operisan sam od naše ono kao gramatike. I ja sve to radim na uvo i u 90% sam tačan, u 10% ono kao bahato. Naučio sam razliku između jer i jel. Nisi. Jesam, jel je pitanje da li se nešto desilo, a jer nešto se desilo, znači kao to je to. Kauzalitet. Kauzalitet, jeste. Ali ga ne koristiš u kuru. A, je. Naučio sam razliku, Ivane Ćosiću, pusti me na miru. Ove, padeže, i dalje ne znam, nabrojim svih 7 ili 8 padeža. Koliko imamo padeža? 7. 7, da, 7 padeža. Ono kao ne znam imena, ne znam kao, znaš, znam otprilike okvirno kako idu, ono kao kome, čemu, ko, šta, i tako dalje, tako bliže. Oj, čuveni vokativ, to sam zapamtio, ili mi je, jel se to razlikuje od svega.
vokativ je oj. Ja sam bio u fazonu, eto ga. Znaš kao, samo to što iskoči moj mozak, ono kao, a, to je nešto interesantno, uzme i zapamti. Ovo ostalo ga ne interesuje. Tako da, ono, kao, nemam taj problem, nek pišu kako pišu. Ja pišem svet kompjutera, pisao sam svet kompjutera dugo vremena i oni su imali nešto što je meni bilo najbolja varijanta, iako nije gramatički ispravno, a to je da napišu ime na engleskom i onda udare crticu i onda ga menjaju po padežima. NVDA, pa crtica, NVDA ni ono kao ovih se zove procesori, NVDA, crtica, ini procesori. Možda je malo rogobatno nekome, ali mi tako pričamo. Znaš, ja ne kažem NVIDIA, ja kažem NVIDIA, ne kažem NVIDIA. Razumeš ono, kao besmisleno mi je da čitam NVIDIA NVIDIA. Mislim da ne čitam NVIDIA NVIDIA, nego da čitam po srpski, tako da ono. Da, i to kad je krenuo internet kao termin da se koristi, tu je isto bilo ono zbunjujuće kako se piše. A ja mi, tu recimo, ja tu namerno grešim, jer ne želim da prihvatim pravilo, a to je da se piše malim slovom. A trebalo da, da ja se... internet pišem, mi internet pišemo velikim slovom, je li jedan internet? Jedan je internet, osim ako internet nije pridev. Da, ako nije internet konekcija. Tako je, onda ima mnogo konekcija, slažem se. Onda ako je pridev i onda... Ja, isto sam ga pisao velikim slovom. Ako pišeš kompitera na internetu, onda ide velikim slovom, zato što je jedan internet. Tako je. Elem, nove reči u engleskom rečniku. Aha, dobro. Riz. Šta je riz? Riz je novi tinejdžerski izraz za karizmu, kao da li imaš riz ili nemaš riz. Jo, bože, jebeni Englezi, dobro dalje. Situationship. Šta je to? To ti je veza, relationship, koja je drugi nivo situacije. To su, mislim da su to mlađe generacije izmislile da bi objasnila ono it's complicated za Facebook. Kres kombinaciju. ne, to je između friends with benefits i friend zone. Ne, ja, kao... šta god. Ne, ja, u stvari, šta god. Sljedeća reč, molim te. I treća reč je beige flag. Šta je beige flag? Red flag? Dobro. A šta je beige flag? Znam šta je red flag, kao, to je nešto kao što je opasno, kad vidiš bežiš od toga. A beige flag je dosadno. Kao nešto što se utapa. Zanimljivo. Nešto što ti je tupo, nešto što Da, kapiram. Nešto što nije vredno pažnje, kao. Da. Kao on je beige flag, kao. Okej. Nešto nismo uradili, a to smo pričali da ćemo da uradimo, i sad bih možda mogli da pređemo na to. Nismo uradili retrospekciju starog podcasta i šta se desilo od tada, šta smo ispredviđali. Pomislili smo da će se završiti rat u Ukrajini. Ja sam baš gledao, ja sam rekao da se neće završiti, da će ono kao da traje, i evo, nažalost, stvarno nažalost, bio sam u pravu. Za malo vakneš da stigne do Moskve. Da, recimo, to niko nije očekivao Wagner, pobunu Wagnera. To je recimo nešto što definitivno niko nije očekivao. Taj moment sa Prigožinom je pokazao da svi diktatorski režimi su u suštini frakcionaški i da tu imaš frakcije koje ono kao vuku na svoju stranu, a da je ovaj koji je gore, ono kao on je faktički mastermind i objašnjava šta ko treba da radi. Što se totalno ono kao suprotno odnosi na onu priču o dubokoj državi u Americi. Šta smo još pričali? Pričali smo o Twitteru i Elonu Musku. Jesmo. Nije Twitter propao, ali je blizu. Nije daleko to. Misliš? To što je Musk rekao ono kao da se... Sad će sipa lopatu. Znači tek sad, kad ga bude... Ne znam da li ga je skinuo skroz sa berze. Ja mislim da jeste, to je privatna... Njegov plan je da ga skine sa berze. A on je privatna kompanija, dok on je kupio sve deonice, ja mislim. Nije, samo je kupio većinu. Dobro. Cijel plan je bio da ga skine sa berze, sad ne znam. Jasno. Gledao sam gomilo ovih intervjua oko knjige i oko svega, tako da... Okej, šta smo još pričali, sećaš... O AI-u. Vidiš, recimo, zanimljivo kako se AI bubble lagano ispuvao. Ali, ne, pa ispuvao, lažem, ne, nije se ispuvao. Kada ti zahvaljujući AI-u je Musk priznao da je iz Republike Srpske. Kad bismo to imali da nije AI? Kad, nikada, u pravu si. Ne, hteo sam da kažem da se svet prezasitio AI-a.
da se prezasitio svih tih gomila alata koje su likovi napravili i pokušavali da prodaju ljudima kao čudotvorne alate koji rade nešto fantastično. Pri tom, postoje stvarno čudotvorni alati, ali ja sam bukvalno preki dan gledao neku šemu kao svih mogućih AI alata, koja, za koju verujem da nije konačna, i tamo ima preko par hiljada, razumeš, ono, kao sajtova, koji većinom rade slične ili iste stvari, a ti ne znaš. Tako je bilo pre 10 godina sa raznim alatima za uređivanje društvenih mreža, praćenje analitike, puštanje objava. Jeste? Da, pa ono, znači u onaj trenutak kad je Dell imao onu sobu za praćenje društvenih mreža, razumeš, pa i ono, Hootsuite, od TweetDeck, svi su bili odvojeni, znači to posle deo toga i pokupovao i Twitter i Facebook i pa si imao Instagram, pa si imao Buffer, pa si imao ovo, pa si imao ono, znaš. Jasno, jasno. Mislim da je... Mislim da je ceo ekosistem koji se napravi oko određene tehnologije. Jasno, razumijem te. I ti misliš da je sad ekosistem... Sad je bubble. Bubble? A jel misliš da je puko bubble ili nije? Ne. Misliš da još uvek raste? Da. I svaka tehnologija... Nešto je bilo zajebano. Bio zajebano ovaj trenutak od davanja otkaza Altmana. Ajde da se pozabavimo odma time, ako hoćeš. I pismo ono, za zaustavljanje AI-a koje su potpisali svi od Maska do Voznijaka, Srbina. Da, i Srbin je i Voznijak i Mask, nemoj da zaboravimo to. I Voznijak i Mask su Srbi. Jesu glasali na ovim izborima, šta misliš? Voznijak, sigurno. Bio prvi u redu. Ko za novi iPhone? Šta misliš, je li slikao? Znaš, je li ludi Voznijak, ono, da je prvi u redu, razumeš, za novi iPhone. I onda se tamo slika sa fanovima, ono, tako da sam kapirao, razumeš, da će Vučić da dovede Voznijaka, bude prvi u redu na biračkom mestu, znaš, ono, kao veli Srbin, razumeš. E, znaš te, kad su Voznijaka, ono, kad je Voznijak vodio ovog Steve-a iz... Balmera? Da. Iz Microsofta? Ne, bre, Steve-o. A Steve-o? Aha, da. Dobro, okej. Okay. Steve-o-a, sreli se na nekoj konferenciji, zgotivili se i ovaj kao, pita Voznijaka, razumeš, za neki laptop. I ovaj kao, kao treba, kao koji da kupi. I ovaj mi kaže, kao treba kupiš taj. Kao dobro, kao sledeći put kad budem išao u Apple Store, kao kupit ću, kao pa ajmo, kao ima Apple Store preko puta. Kao imam javnu karticu za popuste za zaposlene. Dobro. Pređu preko puta u Apple Store, razumeš. Je kao neka greška, kao, kako greška? Kaže, pa pogrešno vam je broj na kartici, kao tu obično ide neki broj. Kao pa ima broj. Kao pa da, 00001 je broj. Kao pa da. On ima prvu karticu izdatu. On ima 000, on je prvi zaposleni u Apple, razumiješ? Da. I ladno je lik uzu zvao šefa i ovaj kao nisi prepoznao Voznijaka. Da, dobro, to pa samo dovoljno govori o tome. Ono kao, kako je Amerika, ko radi sad u Apple, ono kao. To je sad, Apple je postao konfekcija. Ajde se bacimo da ne idemo ono kao u to. AC digresija, tako je. Moguću da shvatim na to kasnije, ali ovaj, sam Altman. Jel ti veruješ da postoji nešto što zove AGI, Artificial General Intelligence, znači to je ono veštačka inteligencija koja bukvalno to znači, znači ono kao program koji je svestan sebe i koji može da rešava zadatke za koje pre nije čuo kroz ranije nagumilano iskustvo. Naučio je srpski sam. Jo Bože, kakav nebuloze. Jo Bože, kako, ko je to pričao? To je pričao, kako se zove bre, Petar Vasić. Po to je Istok pustio isto. Ozbiljno? Da. Jo Bože, koji su oni debili, to je strašno. Ja ne mogu da verujem da ljudi koji se bave IT-em izjave takve stvari, da je naučio sam. Pa gde vi živite, ljudi? Znaš, to je tačno onaj moment kao gledaš Nestorovića, kako ono kao citira strane sajtove teorije zavere, ovde prodaje te priče Srbima, a samo pročitao naslov, čak su ga i uhvatili ljudi sa kojih satova to krade, i ti si mu zvonu, a dobro, to je kao doktor medicine, ima 50 godina, 60 godina, šta on zna? I onda dođe Petar Vasić i isto Pavlović, vrhunski internet marketari, i koji su u fazonu, da, kako niste znali? Pa on je sam naučio da čita. Ja sam u fazonu, šta je bre sam naučio? Wunderkind. Što? Šta pričate vi? Pa nije to mali Indijac? Koga su poslali?
koji je naučio sam engleski sedeći u školi i slušajući drugu decu, bralo. Kakve nebuloze jebate. Kako mogu kažu takve stvari? Ja kad nešto nisam siguran, ja barem stavim ogradu, možda, ne znam, ja tako mislim. Razumeš, ono, ko čisto, znaš, malo da dam sebi neku distancu, jebate, ono, kao, ne znam. A taj jezički model je jako diskutabilno kako su ga napravili. Dobro. Znači, na osnovu kog dataseta je napravljen. Zato što ne koristi datasetove koje je koristio Google, kroz Google Translate, i zato je zbunjujući. Kada je nafidovan tim? Ja znam da su oni učili na Wikipediji i na još par sajtova. I ja ću nešto reći, neko moje lično mišljenje. Dok sam ja, znači, koristio onu ranu verziju, a to je, mislim, bila dvojka, ali tako, mnogo je bolje radila nego sad 3.5. Znači, bukvalno sam siguran, i ovo je fora koju bacam na stand-upu, da su Srbi pokvarili ChatGPT, jer su mu pisali, ono, reci 8, on kaže 8, i oni kažu na onome ten 8, i onda kao ahahaha, i on kao ja ne razumem, i kao što ne razumeš, majmune, i te varijante. I oni su bukvalno gen pop, ja mislim da nisu Srbi u tome jedinstveni, mislim da je gomila ljudi spamovala glupi, ono, dosadno im je. To me ne čudi, mislim, imaš onog čuvenog bota Microsofta koji pušta na Twitter, koji postao nacista za 24 sata. To ti pričaš. I to je taj moment. Uči od ljudi. Ali hoću da ti kažem da je taj moment da su pokvarili i nacrtanu ovcu bi pokvarili. Razumeš, ono, kao ljudi, obični ljudi koji ne kapiraju značaj teh tehnologije kojima je dosadno u životu i oni su bukvalno se sprdali i znaš kakve sad gluposti ti izbacuje. I na Google Translate-u su isto nešto trolovali prevode. Vidiš tu logiku? Vidiš tu logiku koliko je nekome dosadno u životu? Razumeš? Nebitno je. U svakom slučaju, otpuštenje sama Altmana, šta misliš, zašto su ga otpustili? Pa ja mislim da su probali da preuzmu priču od njega, da je on previše se osilio. Suviše mi srpski delo je reč osilio. Pa dobro. Neš, samostali u smislu da je ono, da ni, prosto nije pitao više nikoga ni za što. Pa da li, kako su oni mogli da preuzmu od njega tu priču? I misliš da su oni pokajali, a sad su i smenili sve, ceo odbor je promenjen. Da. To je bio puč faktički koji nije uspeo. Oni su se bukvalno... Ti biznis pučevi će za 10-20 godina da počnu da se proučavaju kao ono, politički pučevi iz prošlosti. Imam digresiju na koju ćemo se posle vratiti. Znači, Ajde se vratimo na Apple 84. i puč kad su isterali Jobs. Tako je, ali... Samo sekundica. Znaš da postoji WhatsApp grupa u kojoj su 100 najuticajnijih SEO-ova, to je CEO, kako je kaže? Direktora. Direktora, bravo. Direktora Silikonske doline, hvala ti puno. I kaže da niko u toj WhatsApp grupi nije imao ideju, barem javno nije saopštio, zašto je Sam Altman dobio otkaz. I kao da to i dalje se kao ne zna, kao zašto je on dobio otkaz, osim da je prikrio postojanje te nove veštačke inteligencije koju su oni razvili, koja se nešto zove, nemam pojma, Q nešto, mislim, nebitno je sad neki versus Q, nemam pojma, Q-vers, i da je kao to najveći problem cele priče, da su oni ono kao skapirali da se ide u pravcu samosvesne AI, da to nije dobro i da kao on nije postavio ono kao, znaš, safeguard varijant. Pa zato ja mislim da je... Ja zato mislim da je Musk iz toga izašao na vreme i da je došao nazad za obilaznim putem. Misliš da će on da pravi svoju XAI koja će biti šta? Ja, on već pravi. Samo se zove Truth AI. Dobro, zove se Truth AI. Musk. Bog. Bog trola. Pa kako će se njegova AI razlikovati od ostalih? Zato što imaš... Ceo Twitter da nauči da bude nacista. Da. A ne da bude da nauči da ti u realnom vremenu prati sentiment ljudi oko bilo koje teme. Zapamti, desi. Sad mi je palo nešto na pamet. Najveći problem koji su imali, se zove ljudi koji razvijaju veštačku inteligenciju, je što nisu znali kako da nešto što je gluplje od veštačke inteligencije je obučava.
Jer svaki put kad bi to probali, u nekom mašinskoj onako varijanti, završili bi sa, ova viša inteligencija bi postala gluplja. Znači, nisu umeli da je objasne glupi program i da je objasne moral. Citirat ću Ramba iz Galebovog podcasta. razgovor se vodi na nivou glupljeg. Jeste, to je istina. U svakom slučaju, sad su prevazišli taj problem, tako da sad imaju ono kao veštačku inteligenciju koja je kao program, znači nije ni veštačka, nego je program, koja veštačku inteligenciju objašnjava šta je dobro, šta loše, i na taj način je trenira ono kao, a ovo postaje pametnije. A nije point u dobrom i lošem? A u čemu je point? U reakciji. Dobro, moraš da mi objasniš to. Ti sad uzmiš i napišeš nešto da ti veštačka inteligencija uradi. Dobro. I ona ti napiše recimo nešto, ili ti nešto pošalje. Nebitno. Ti posle treće, četvrte reakcije, ona shvata šta se tebi sviđa. Dobro. Ona počinje vremenom da kapira šta se tebi, kao što su algoritmi ranije radili. Jasno. Znači sve u stvari samo jurcanje za svemoćnim algoritmom, za još boljim i još boljim algoritmom. Ona će sve bolje da odgovara na tvoje potrebe. Da, do trenutka dok ne počne da ti servira sve te stvari, bez obzira na to da si to i tražio. Kao što su sada počele društvene mreže da rade. U stvari, ja mislim da postoji jedan aspekt koji je problem toga 100%, ali mislim da je drugi problem mnogo veći, a to je da nećemo imati svi pristup istoj veštačkoj inteligenciji. Recimo, ti sad imaš besplatan ChatGPT, koji mogu da koriste svi, i imaš ChatGPT koji se plaća... Nije demokratizovan. Tako je, tako dobro. Je. I onda će to da napravi novo raslojavanje, gde ti i ja, lupam gluposti, koji smo tech savvy, znamo da kucamo promptove i ostala sranja, imamo para, mi ćemo kupimo sebi od recimo 1D najgora do 10D najbolja, mi ćemo kupimo sebi peticu, šesticu, možda i sedmicu, vidjet ćemo kakva je situacija. Ti baš... Pa brate, baš verujem u nas dvojicu. Razumeš, da će ostatak ljudi da ono kao kupuje lupom gluposti peticu, a ostali će da koristi 1-3, pošto je to džabe i kao baš ih briga. Jer kao ne treba im nešto jače. I tu će doći do upravo tog raslojavanja da ćemo mi moći sa našim vremenom, našim znanjem, da to da konvertujemo to znanje mnogo brže, mnogo više i mnogo lakše, nego likovi dole. Što će dovesti do raslojavanja da kasirka iz Maxija nikad neće postati programer, ni u kojoj varijanti, jer ne zna, ne ume, ne želi, znači ne kao nema mentalni kapacitet, mada i to može biti problem, ali nema mogućnost da ono kao benefituje od IT-a, da ona dobije neku korist u životu i javit će se bukvalno klase. Ponovo ćemo imati klasu, programeri, upravljači, ta ekipa gore i imat ćemo dole masu. I ta masa po defoltu će da bude nezadovoljna, će zarađivati manje para, imaće manje privilegija. Znaš, ono kao, to je baš smo pričali na tu temu, šta bi bilo kada bi imali ono kao četvoronedeljno radno vreme, kao da li bi onda i tetkice koje rade u tim firma radile ono kao 4 dana, i da sam ja rekao, nema šanse, ono kao, radile bi 6 dana, jer bi ovima rekli, možda radite i subotom, možda radite i nedeljom ako hoćete, samo radite, razumeš, jer ono kao, vi ste bitni, razumeš u celoj priči, a tetkice bi morala dolaze svaki dan na posao. Jer tetkice su zamenjive, taj manualni rad može svako da radi, dok ne dođe neki robot koji će da čisti, mada ne znam kako će robot da čisti, ono kao, ih se zove tastaturu sa krpom i to, ali kapiram da će uskoro i to da smisli. Pa, zamenit će tastature. Moguće i to. Ali neće biti potrebno, zato što je i ja verujem da je ovoliki i porast i podcasta i svega toga da se tu već audio uveliko analizira, da se prepoznaje audio, znači ovo sada audio u transkripcija savršeno radi. Svega. Engleski kida. Sad mislim da klacka još malo za ostalim jezicima, ali ja, tu je mislim, blizu. Engleski, španski, španski, francuski, tokida, kineski. Kineski ne znamo. Jel, sigurno, samo što nije kod nas. ne može Kina da nadgleda sve to, a da nema razumevanje svog jezika. Naravno. Važno. Tako da... A ruski? Isto. A ruski? Isto. Garantovano radi. Kako to je to. Da.
Dopunili smo kafu, nastavljamo dalje, priču o AI-u. Ono što me interesuje jeste, skupilo se gomila ljudi da napišu ono pismo za zaustavljanje AI eksperimenata, Sam Altman, cijela ta priča, gdje ti vidiš da to ide? Ujebote, znaš, kad god pomislim da ne može da se desi ništa loše, onda izađe neki članak koji ono kao me naplaši sa pričom, evo što može se desiti loše. Znači, pomenuo sam malo pre to raslojavanje ljudi, da će onako bogati imati bolju AI, siromašni lošiju AI, pa će bogati biti bogatiji, siromašni još siromašniji. Onako vojna primjena. Mislim da sad sa ono kao ratom i dronovima koji postaju sve bitniji, veštačka inteligencija će biti izuzetno bitna za dronove, zato što će ometanje da bude ono kao sve efikasnije i efikasnije. Samim tim tu postoji potencijal da ti dronovi urade nešto što ne treba da urade. Sve zemlje, velike sile su potpisale sporazum o, nije zabrani, ali ograničavanju razvoja veštačke inteligencije u vojnu primjenu, ali kao i svako bitno oružje onog sekunda kad, znaš, to je kao nuklearna bomba, onog sekunda kad prvi izvrši neki test, svi ostali će da krenu tom pričom. Ja mislim da svi razvijaju. Ali evo ti, od medicinske primjene, da je AI uspeo da primeti na nekim rezultatima da rak unapred, da, to je predivna stvar. To je predivna stvar. Isto tako su mu dali, recimo, hemijske formulacije bojnih otrova i on je izbacio 3-4 predloga. Koje niko nije imao ideju. Koje još uvijek niko nije imao ideju. Isto tako izbacio 3-4 predloga antibiotika koje niko nije imao ideju. Znaš, tako kao da... Kao nož, druže, kao nož. Upravo to. Upravo kao to, kao internet inicijalno. Kao, pa jest, znači, ali... internet je mnogima omogućio da budu pametniji. Ali seti se one naše priče od početka. Društvene mreže i internet su... Boost, ali to je to. U bilo kojoj varijanti. U bilo kojoj varijanti. I u negativnoj i u pozitivnoj. To je ono što je Mile Perić još napisao 2000. godine u prvoj knjizi o internetu, razumeš, u predgovoru. Kao internet će da od ludaka napraviš gore ludaka, od pametnog čovjeka još pametnijeg čovjeka. To je istina. To je istina. Ja se plašim da će AI napraviti to od nas na novom nivou. Znači da će od ludaka napraviti još većeg ludaka, primer super. Radi. Pa da, super, evo, daći praktičan primer. Znači, čovjek je uzeo je kod koji, ono kao programski kod, to jest program koji kontroliše router, ubacio ga u AI, tražio da mu nađe exploit, to jest da mu nađe grešku koju može da on iskoristi, da hakuje. Ovo mu je našao, on je rekao, ok, napravi mi program koji to radi, koji koristi taj exploit, to jest tu grešku, ovo mu je napravio taj program, i on je bukvalno s tim programom može da ide i da hakuje svaki, ono kao router te ono firme i te verzije programa, bez problema. Znači, koja je to stvar za nekoga ko nema pojma programiranja? Ti si nekad imao jako visoku lestvicu da uradiš nešto loše, sada je ta lestvica sve niže i niže, i ljudi koji se brinu o tim sistemima velikim morat će da sve više i više paze, a vidimo već ono kao u milion raznih načina da je to jako teško. Recimo, pa dobro, ali isto tako će neko u firmi koja se bavi proizvodnjom rutera da kaže isto tako veštačkoj inteligenciji, pa kad bude palo prvih 200. Kad bude palo prvih 200. Tada će da kaže. Da. Totalna digresija, ali kratko. Ima neki lik koji je hakovo GTA 6. Hakovo je GTA 6 slike, trailer, ne trailer, nego slike. Onda je, se zove hakovo interni Slack od GTA, od Rockstara. I onda je pretio zaposlenima tamo. Ono što ne znaš, da je on to uradio iz hotelske sobe u kojoj ga je zatvorila policija, zato što su ga uhapsili ili je hakovao neke silne banke po Engleskoj, zatvorili su ga u sobu i ostavili su ga u sobi sa telefonom i televizorom. Ali ono što nisu provali da televizor iza imao Fire controller, Android controller, i on je uz pomoć svog telefona i Fire controllera hakovao kompletan Rockstar. Znaš, i sad zamisli takvu osobu koja ima pristup veštačkoj inteligenciji. Znaš, on je čovjek uz pomoć telefona i fire kontrolera to uradio. Ja, znaš, no, kao, ti, on će da ugasi svima nama, ne struju, sve će da nam ugasi. Znaš, no, kao, kako kaže jedan drugar, neki ljudi samo vole da gledaju kako svet gori. Neki drugar, Alfred, ti je drugar. Ne, ali voli da ga citiram. Nisam znao da ti je Alfred drugar. Ja sam Batman.
I'm Batman. Hoću da kažem, to je najveći, to je problem koji ja vidim sa veštačkom inteligencijom, što će ludacima omogućiti da postanu super ludaci. Imaćemo, ono, bukvalno zločince iz crtanih, ono, kao filmova i stripova. Znači, likove koji su toliko psihopate da nema sa njima razgovora, razumevanja. Njima je bukvalno cilj da, ono, ko što više ljudi pomre. A nismo kao društvo spremni na to, nismo očvrstili sisteme odbrane. Bukvalno će nam se desiti ona cyberpunk varijanta da će ono kao poludele AI napraviti sranje i mi ćemo morati napravimo novu mrežu gde one neće smeti, mislim da nećemo smeti da ih pustimo. U paketu sa svim ovim novim stvarima, sa Neuralinkom. Pa da, mislim, zamisli Neuralink, maturi, neko će moći da hakuje stvarno, da ti hakuje mozak. Znaš, prilazimo lagano, idemo u cyberpunk društvo i meni se to ne sviđa. Da. To mi se uopšte ne sviđa, to je baš jedna jako jeziva distopija. Jako jeziva distopija gde ti faktički ne možeš izvučeš iz svoje klase. A gomila ljudi smatra da je to upgrade. Pa može da bude upgrade. Znaš, to realno može da bude solidan upgrade. Recimo, lupam gluposti ljudi koji imaju, koji su paralizovani. Oni će da prohodaju. Razumeš? Ljudi koji ne mogu da vide. Oni će da vide. Ljudi koji su izgubili neki organ, ono koji je deo tela, oni će da koriste ponovo taj organ ili deo tela. A onda će, ono kao policija, da ono kao počne da ubacuje čipove svojim, ono kao ljudima, da bi mogli brže da rade neke stvari. A prethodno će vojska da napravi super vojnike, koji ono kao nisu osetljivi na bol, imaju ono kao mrežicu ovde ispod koja ono odbija metke i ostalo. Razumeš, on će takve likovi, šta će reći takvim likovima kad ih pustiš iz vojske? Što već postoji sa gomilom uniformi i uređe? Pa to ti pričam, a sad zamisli kad to ugradiš u čoveka. I šta radiš tim čovekom kad ga pustiš iz vojske? Šta ćeš ga ubiješ? Ne možeš da ga ubiješ. Ti si pustio mašinu koja možda te golim rukama ubije ili je 10 puta jača od tebe, zato što ima u sebi, ne znam, ono kao... Dodatni egzoskelet. Nešto ima, razumeš, ono kao... Ima ono kao ovolitski nuklearni reaktor koji je napravio Elon Musk, razumeš. Da. Tako da, mene to brine. Ja bih jako volao da se to ne dođe do toga i s druge strane mislim da će postojati jako veliki puš ljudi koji su svesni toga, koji će da guraju protiv toga koji ono ko... Već postoje. Pa, kažem ti, znaš, stalno će biti taj moment sa balansom. Evo, recimo, nuklearna energija. To mi je najbolji primer. Nuklearna energija, kad se pojavila, svi su bili u fazonu, to, rešili smo sve probleme u životu, digni noge, gradi nuklearke. I onda je neko postavio logično pitanje, vidiš, šta ćemo raditi s ovim otpadom, jebote, znaš. I kao, skladištit ćemo ga, znaš. I onda su provali da to baš tako i ne ide, da taj nuklearni otpad jako korozivan i da je to pun đavo problema. Tako isto mislim da će biti s vašom inteligencijom. Imaćemo ono kao super moment, onda ćemo imati problem, koji nadam se neće uništiti nas kao civilizaciju, ali će nas malo šamutiti i onda ćemo biti ono, stani, i onda ćemo krenuti dalje. To je neko moje mišljenje. To je neka moja nada. Nada. Pa da, ali sad će možda Musk da krene da ispaljuje nuklearni otpad u svemir. To je najjezivija ideja koju je ikada smislio, zato što tu mora da bude 100% uspešnost, jer u protivnom imaš prljavu bombu. Apsolutno. Znaš, ti imaš drt bombu, mislim, ja ne znam ko će to mu dopustiti, to nema šansa da mu dopuste. Znači, to kao teoretski ne mogu da mu dopuste, mislim, možda i hoće, ko znaje. Ja šta koji kurac malo radijacije, ono, kao Černobil nas je obišao kad smo bili klinci i vidi kakvi smo. I ti i ja smo malo više ćelavi nego što bi trebalo bude, ba, ništa nam, ne fali, razumeš. Ali neki uređaji ne dođu tamo gde su planirani da dođu. Dobro. Recimo Apple sat, ja se sećam trenutka kada je trebalo da bude lansiran, kada se smatralo da će da bude ultimativni uređaj za konzumiranje sadržaja. Kako ćeš da scrolluješ sadržaj, kako ćeš da čitaš vesti, kako ćeš ovo. Do toga da je za manje 10 godina postao ultimativni uređaj za zdravlje, jer ti je stalno na telu. Dobro. Počeo je sve živo da meri i da bi od toga da je od konzumacije sadržaja pa preko fashion. Jeste bio i fashion. Bio i fashion, prvi uređaj Apple koji je imao toliko varijacije i svega toga. I onda je došlo do toga da sada će, postoji šansa da mu zatvore prodaju zato što izgleda je oksimetar druga firma patentirala. Znači, ja bih sada budem malo zlurat i da kažem ma to, okej, super, meni je drago zbog toga.
Apple je toliko veliko, Apple, sve velike IT kompanije su toliko postale velika govna i toliko su postale, kako bi to rekao, metastazirale su u nešto što ne treba da budu, da, da, super. Super, apsolutno ne vidim nikakvu benefit, oni ne rade više stvari za dobrobit čovečanstva, nikada i nisu, ali neka su se barem, ono kao, bili su motivisani time, to im je kao bio neki motiv, a sad to samo je profit u pitanju, i ja da plačem što neću imati Apple Watch, a imam 50.000 satova koje mogu da kupim, stvarno nemam nameru, a Apple sa svojih ne znam koliko trilijona dolara evaluacije, tek tu mi ono kao suzica krenula. Napravit će novi oksimetar, nov, na novi način i rešće problem. Mislim, ono kao... Musk je lansirao Starship, najveću raketu ikada. Ne, ne, šta misliš da rade? Vidi. Šta misliš da je plan? Ne, mislim da postoji neki plan koji bi, da kažem, ono kao ta cela priča rešila. Vidi, ono što je, mislim, prvo, gledao sam neki ovaj, se zove prilog koji je John Oliver o njemu napravio i, ovaj, i tu se tačno vidi koliko je John Oliver, ono, woke, mislim, nebitno je sad da je, kažemo, woke, jer tačno sam provalio da neke stvari, koje, stvarno neke stvari koje su loše u Americi jako lepo obradi, na neki svoj način, nebitno je da se nekome sviđa ili ne. Odradio je Musku epizodu i jedna od najboljih stvari kako je SpaceX uspeo u toj celoj priči, lik iz NASA je rekao, kaže, mi da smo imali toliku količinu uništenih raketa kao što je Musk imao, američka vlada bi nas ono kao bukvalno ugasila, kao uzela bi nam budžet. A Musk je bio u fazonu, kao okej, pukla je, sve napravim novu, ova je pukla, znaš, i on je faktički... To je taj biznis u odnosu na, tako je, na oni državni su učili, projekat. Tako je. Pritom on je ono kao odradio varijantu, pokupio je sve te patente koje je mogao i prekopirao ono kao za rakete, jer to je u suštini tehnologija iz 60. godina. Išu u Rusiju da kupi jeste, stare kupove njihove, rakete. Tako je, kupove njihove motore, oni imaju, Rusi su imali donedavno najbolje motore na svetu. ICBM. A nije, da vidi, znači, u momentu kad je, opet digresija ali kratka, kad je trajala trka za ono kao, ovaj, ko će biti prvi na mesecu, i Rusi i Amerikanci su krenuli da razvijaju motore. To, to, to. Rusi su krenuli da razvijaju svoj motor koji je bio ekstremno komplikovan, ali efikasan, i zato što je bio komplikovan, i zato što nema ono kao NASA, Rusija isti đavo funkcioniše, oni su imali par puta te krašave, onda su ih ovaj ugasili, pa su im dali pare, pa ovo, pa ono, na kraju je iz tog motora izrastao taj novi motor koji su oni koristili za lansiranje svojih raketa i za svoje ICBM-ove. Ali on, on baš u knjizi priča o tome koliko je naučio iz Rusije, znaš? Da, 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 pa da, mislim, za Boga, bilo koliko tvrdi da su, da Rusi nisu svetska sila kad je u pitanju istraživanja kosmosa, je lud. Znači, oni su stvarno po tom pitanju ekstremno puno doprinali. On je naučio najviše iz Rusije kako da pravi fabrike. Ozbiljno? Da. Je, ozbiljno? Je u fazonu bio da je u Rusiji svaka fabrika je radila različite delove. Dobro. I glavni problem Rusije je bio u tome što je jedna fabrika koja sjebe svoj posao. Sjebe sve. Sjebe sve živo. I onda je on u fazonu kao fabrika... Na koje? Ove, kao, Jugoslavia ring a bell. Fabrika je najbolja, fabrika je onoliko efikasna koliko je efikasan njen najneefikasniji deo. I kooperant, da, da, da. Deo. Jasno mi je to. I onda on to posle prekopirao i na Teslu i na sve ostalo. Da se vratimo na Starship. Meni je Starship fascinantna stvar, zato što je to nešto što će nam omogućiti definitivno odlazak na mesec. Bukvalno. Znači, ali odlazak na mesec, ne ono kao odemo da vidimo šta ima, kao što smo bili pre ono kao ovih 30 godina, to jest ne 50 godina, ovaj, nego bukvalno ono kao redovan odlazak na mesec. Jer on ima ono, nosivost koja je mnogo veća, i ima sobstveni pogon, i ono, pun đavo nekih stvari koje ono kao tu ima. Imali su ono kao neuspešno lansiranje, koje je ono kao baš loše prošlo. Da, ima... Drugo. Prvo je on detonirao, čak ali, je bio duže nego što su planirali. Prvo lansiranje je isto bilo neuspešno, zato što da bi uštedao pare, stavio je beton dole, a nije stavio čeličnu ploču i vodeno hlađenje,
to jest kad kažem vodno hlađenje, stvarno mislim ono kao poliva se tone i tone vode, zato što je misle će to izdržati. Nažalost, ti motori su previše jaki i oni su bukvalno iščupali, ono kao se zove beton, to jest pritisak je ono kao razletao se beton i u tom razletanju komadići betona su udarili od nekih od motora, oštetili ih i zato je došlo do ono kao ti gluposti. Ono što se videlo tada, i to su svi primetili, da manerve koje je izvodila ta raketa, da je ta raketa dramatično izdržljivija od bilo koje rakete do tada napravljene. Mm. Znači da ona može da izdrži pritisak, to je G sile, koje do sada nisu mogle rakete da izdrže, što je nešto što, onako, ljudi su bili jako impresionirani, a i ovaj sezon američka vlada ga je smorila, pošto je on blizu zaštićenog područja, pobio neke silne ptice, ljudima je ono kopalo kamenje na ovaj sezove, na kuće i tako, pa su ga smorili da to mora da reši. Onda su dobar deo drugara koji su desne provinencije bili u fazonu, aha, zbog Twittera ga, znaš, ono, kao sad ga hitu zbog Twittera gde vratio Trumpa, i onda kad je ponovo lansirao bez problema, kad je ispunio to što je morao da ispuni, niko nije došao i rekao, aha, sad ga vole ponovo, razumeš, nego su brzo, A to mi je fascinantno koliko u stvari teško naći mesto za lansiranje. Pa, zašto mora da bude blizu Ekvadora. Mora da bude blizu Ekvadora, tu je najmanje se potroši energije da pobegneš od zemljine teže. Razumeš, ono, kao, a, mislim, ono, zato Francuzi rade to iz Guajane, i zato su ovi drugari to radili Rusi iz Kazahstana. Razumiješ. I zato je to Dubajev plan za budućnost. Ozbiljno, oni planiraju da postanu... Space, ono... Oni su Space Elevator, budućnost. Odlično. Space Elevator je po meni, za ljudi koje ne znaju, to je svemirski lift, to je lift koji ima ono kao zavezanje za jedan deo zemlje. To je jedna od predloženih tehnologija, ali koncept da odeš u svemir odatle, da, jeftino. Tačke, jeftino. Ali zašto je to bitno? Bitno znači, jedan je deo vezan za zemlju i onda imate ono kao bukvalno ovaj se zove, ne znam kako da nazovem, niz ono kao poveznica koji idu do gore do ono kao geosinhrone orbite, gde se nalazi ono kao velika orbitalna stanica koja s centrifugalom silom drži faktički celu tu konstrukciju kako treba i vi imate ono kao... Ono. I vakum te vuče. I pa ne vučete vakum, vučete, najbolja varijanta što su oni skapirali da mogu da imaju lupom gluposti ono kao kabel ogroman i dva tega, to koje su u stvari ovi, pomozi mi reći, kontejneri za prevoz putnika, aha, i gde ti je potrebna mnogo manja energija da bi spustio i digo jedan ovde, aha, je faktički ista kao i ovde, jer ovde je kao gravitacija najmanja, gore je ovako je gravitacija ono kao gore jako mala, ali ova dole gravitacija krene da vuče i ista varijanta kad se to vraća. I to je jedan od načina predloženih. Kako će to izgleda? To je već pitanje, ali su napravili ovaj i materijal koji može to da izdrži. To je neka sintetika luda koju su napravili nešto nebulozno, možda izdrži neka nebulozna naprezanja. Tako da ono. Vidjet ćemo šta će bude svega toga, nego sad je i Bezos počeo da priča o svojim svemirskim... Ma nemam šanse. Nema ono šanse. Što mi je interesantno iz njegove priče, recimo, on je pričao o međuplanetarnim objektima, o svemirskim stanicama, o takvim građevinama u svemiru gde je neograničen prostor koji imaš. Ja pričam da ću oslabi maturi već 5 godina. I ti veruješ da će to da bude mesec, a postoji velika šansa, ja mislim da još pre meseca imamo, naročito sada sa tom količinom koju može da podigne Starship, da počnu da se grade različite konstrukcije u nekim orbitama. Znaš što je problem sa građenjem konstrukcije u orbiti? Glavni problem je što ti sve moraš da dopremiš sa Zemlje. Ergo Starship. A ako to baciš na mesec, koji ima gravitaciju, što je nama jako bitno za ono ko boravak u svemiru, minimalna gravitacija nam je potrebna, jer mnogo bolje funkcionišemo kad imamo gravitaciju nego kad nemamo. Dobro. Imaš jako puno sirovog materijala koji može na neki način da se iskoristi kao gradivni materijal. Da praviš cigle od toga koje će napraviti kao, znaš, oklop, da ono kao od silikata praviš staklo. Mislim, imaš način da taj materijal preradiš da bude koristan. Ne moraš da doneseš sve sa zemlje. I plus, što je fora cele priče, ti ne moraš ni da doneseš na Mars da se spustiš, ti možeš samo da prođeš niskom orbitom i da izbaciš to kao iz ono bombardera, ono kao da pobacaš to padne, dođe robot, pokupi, odnese i to je to. I plus, solarna energija rešava sve komplet, ti možda imaš ono kao solarni ono kao kolektor, više njih, na koje ovi dolaze roboti i samo se priključe, napune baterije, imaju svoje solarne varijante. I to niko ne mora da bude tamo. Dobro. Znaš, u svemiru
mora da budu ljudi. Ne kao što su, kao ne postoje roboti koji to mogu da rade, daleko od toga, nego greška u svemiru se mnogo skuplje plaća, nego ako neki robot to ono ko uzme i sad sagradi dva ono kao bloka kako ne treba, i ti su fazonali sad to struši, napravi ponovo, a u svemiru mora da je čovjek da proveri to, jel kao, ako imaš zaptivku negde koja ne zaptiva, ode vazduh bato, znaš. Busanac na mešulicu. Tako je, na mesec. Ti pričam, znaš, ono kao. Znaš, i to je, da kažem, to je zašto mislim, mislim da je lakše praviti permanentnu bazu na mesecu nego u svemiru. Ali ne kažem da nisi u pravu. Ne znam da si vidio, ove godine je počelo da robija Elizabeth Holmes. Ona imala onaj startup gde je obećavala ljudima da iz malo krvi iz prsta mogu da urade detekciju svih bolesti, pa su onda fejkovali rezultate i ostalo. To je taj deo, to je taj deo Silikonske doline, i Silikonske doline opet kažem, znam da je silicijumska, ali ga zovemo Silicon Valley, jeli, koji mi najviše smeta, ta beskrupuloznost ljudi koji su u fazonu, otećemo pare po svaku cenu i ne interesuju nas posledice. A ona je bila u deluziji, ona je htela da bude Jobs, ženski Jobs. Ma ja znam šta je ona htela, druže, ali kad onog sekunda kad tebi proizvod ne radi i ti nastavljaš da lažeš ljude otvoreno, dok proizvod ne proradi. U Walmartu su bili ono, uređe da bocneš. Ne da bocneš, nego da odložiš, znaš, ono kao, da kao, kao nije bankomat. Kako su vadili krv, to mi nije jasno. I bio je uređaj kao za, bio neki mali kao, koji te bocne i ono ostane unutra uzorak tvoje krvi. I onda je bio taj kao uređaj kao krvomat. Krvomat, jasno. Gde deponuješ ono. Gde deponuješ krv, jasno. I oni su obećavali da će ti stigne taj rezultat na kućnu adresu, da bi onda oni outsourcovali agencije. Koje su to radile? Laboratorije koje su radile ono što mogu, oni su fejkovali sve ostale rezultate. Pri tome ona je obećavala da će imati u svojoj kući mašinu, da, da u nju ubaciš kao to i kao ona ti izbaci sve komplet sama. To ko danas što imaš za šećer, yes, razumeš. Yes. I na to konto da je uzela milijarde. Iz kapi krvi da dobiješ sve rezultate. Jeste, jeste. Dobro, plemenita ideja, loša realizacija. I mislim da, robija. Ovaj mislim godin. Da treba da robija. Mislim da, da je 10 godina... 11. Mislim da je, da je to mala kazna za nju, jer će ona žena izaći za 3,5 s dobrim vladanjem, bez obzira na kao prva presuda, dobri advokati, pomilovanje, kajem se sudija, tada sam pomogne narodu, a mislim da bi ono kao bilo lepo kad bi u Americi jedno par likova ono, baš zglavilo masne robije zbog tih ono kao white collar crime, zbog ono kao tih financijskih prevara. Jel dobio ove iza, i to je bilo ove godine, kripto kralj? Friedman. Friedmanu će biti, možemo pomenemo i to, samo završimo ovo. Mislim da generalno gledano to je najveći problem, jer ljudi u teku su postali mnogo bahati i bezobrazni, ali kapiraju da ih niko ne razume. I sa tim možemo komotno pređemo na kripto. Stvarno ne razume. Gde niko ništa ne razume o kriptu. Svi znaju da to postoji, kao to neke pare, tu nešto kao uložiš, to nešto raste. Ove godine imamo oporavak kripto tržišta. Prošle godine smo imali takav slump kakav niko nije video i opet i taj slump nije uspeo da spusti Bitcoin ispod 15.000 dolara, ja mislim, ili 11, ne mogu setiti tačno. Bio nešto tipa, jedan Bitcoin je 16 možda bio, recimo minimalno. I svi su bili u fazonu, a to je to propalo tržište, nema ništa više. Ja sam u fazonu, ljudi, nešto što ne vidite i dalje košta 16.000 dolara, nemojte me jebati, nije propalo. Razumeš, to što ste vi kupili za 50, pa kao i vama je propalo, ali, znaš. E, ove godine je došlo do oporavka kripto tržišta. Prvo i najbitnije je da je BlackRock, taj čuveni famozni BlackRock, rešio da uđe na kripto i da ono kao uloži u bitcoine, što je dalo vetar u leđa svim kriptovalutama, najviše Ethereumu i, ovaj, i ono bitcoinu, i kripto tržište se oporavilo. Oporavilo se jer su prethodnih par godina imali baš loše momente. NFT je bio takva... Prehajpovanost. Ma kakve, to je bio ono kao raj za skamere, ono kao bukvalno prevarantski raj, eto. Prevarantski raj, znači bukvalno, znači digresija totalno ću se vratiti. Znaš one Bored Apes, oni majmuni koji su se prodavali, e, okej. Okay. Ti majmuni se prodavali za 36.000 dolara, ja mislim, komad. Sad koštuju tipa 1.500, ako neko hoće da ih kupi. I jedan od
faktora za te majmune. Te kolekcije su imale i smisla zato što su funkcionisale kao nešto što već postoji, to su one karte kolekcionarske i ostalo. Vidi, druže, niko ne pominje smisao, ali 36.000 ne vredi da ga jebeš. Dobro. Kao i onaj debil što je kupio prvi tweet od Jacka Dorsija za 2 miliona, razumeš? I sada može da ga proda nikome, razumeš? Ko će kupi prvi tweet Jacka Dorsija? Ali to nije bitno. Bitno je da su oni u okviru kupovine tih tokena, to je NFT-ova, dobili neke silne žurke, neke silne gluposti, to je to. I onda je da bila u Hong Kongu jedna od tih žurki, posle koje se gomila ljudi javilo da ima probleme sa očima, da ih bole oči, da ne mogu da gledaju. Šta se desilo? Organizator žurke, ultra ljubičasta svetla, iznajmio iz bolnice da se koriste za dezinfekciju i dezinsekciju prostora. Znači ono kao bukvalno upriš UV svetlo i ono steriliše sobu, ubije bakterije. Zamisli da gledaš u tako nešto 5 sati. Ljudi su imali opekotine po licu od ono kao se zove, znaš, UV zraka. Ono kao ljudi nisu mogli da gledaju, par ljudi oslepelo privremeno i tako. Tako da znaš, to ti tačno govori kakva ekipa je to radila. Što se tiče sam Bankman Friedmana, on je čovek koji je iz jako bogate porodice, njegovi roditelji su jako ugledni, uticeni, imućni profesori, ono kao na Harvardu i na ne znam još negde, na ono Stanfordu. On je dečko odrastao u Svili i Kadifi, ono, bukvalno je imao sve, ono kao otvorene varijante, on je pokidao sa ono kao svojom, ono kao firmom, FTX je bio ono wunder, znači ljudi su bukvalno se kladili na njega i davali su mu, nisu mu davali pare, ovako bacali su pare na njega. Nisu sipali, druže, bacali su pare ka njemu, kada se gove pojave, ne mu guraju pare u usta. Mm. A ispalo je da su ono kao, pošto je na suđenju sve to isplivalo, ispalo je da su ono bukvalno sedeli deca, retardirana deca koja su vodila firmu i imali su milijarde na raspolaganju i onda su bili u fazonu, kao ja, razumeš, meni kad zatreba, ja pozajmim od ono moje devojke, ono kao 50 evra, razumeš, da platim nešto i zaboravim da je vratim, jel kao, znaš, kao šta sad, ono kao pozajmim, se menjaju i tako su oni, ono kao, trebaju neke pare za neki projekat, oni pozajme od ljudi koji su kod njima dali pare, plata taj projekat, ne vrate, a onda kao neka treća ga vrate, to je tako išlo super, dok nije kripto krenulo da pada, kako je kripto krenulo da pada, ta Ponzi šema je pukla, kako je pukla, oni su sve pare uzeli i prebacili u drugu firmu. Znači sve, sam cash koji su imali su bili, da, to sad više nije tu, to je ovde, i kao navodno, on je to teo da uradi da bi te pare oplodio i da bi vratio sve nazad ovima, što sud nije usvojio, što kaže ovaj baja koji ga je branio i vidi, kaže, vidi se baš njegova frustracija, on je neki vrhunski, ono kao profesor na Harvardu, njegov roditelji su ga zamolili, kaže, on je najgori lik za branjenje, jer je insistirao da sam ispriča svoju priču i bukvalno se zakopao, jer je njegova priča bila, oni lažu, kaže, imate 8 ljudi koji govore jedno te isto i kaže, njega koji kaže da oni lažu. Kaže, ništa nije dokazao, objasnio zašto. I kaže, to se tačno vidi. I ta ekipa koja je vodila to, to je onako bila mala kabalica, znaš ono kao neprilagođeni likovi koji imaju puno para, mrze se, ogovaruju jedni drugi. Znaš ono kao, ne znam, ono kao, kao neka retardirana latino serija sa bogatašima samo na treći stepen. Tako da ono, očekuje ga 40 godina robije, ako dobije najstrožu kaznu, ali se pretpostavlja da će dobiti oko 20-ak, zato što generalno gledano hoće napravi primjer od njega. Da. I inače Amerika je krenula obračun sa kripto, se zove berzama, gomila tih likova je ono kao nadaljala. Crypto.com, to su likovi iz Singapura, oni sponzorišu Formulu 1, su prestali da rade u Americi, baš zbog toga da ne bi ono kao došli na udar američkih ono kao zvaničnika. Tako da i tu se uvodi neki red. To je dublja država. To je dublja država. To je dublja država, rešava, da se hoće osveti da, dubokoj državi. Tako je, kroz blockchain hoće da destabilizuje američki dolar. Tako je. A dublja država, ona fura Trumpa, a Trump će sve da uradi. Ja sam baš pitao njega, a je li Trump ono kao, znaš, kao svesna ili nesvesna marioneta? Kaže on meni, kaže, a rekli su mu nešto, kao, znaš, ne može kao da bude baš takva varijanta. On se loži da je deo njih, a u stvari nije, oni će ga pustiti iz vodu. Rekao, druže, svaka ti čast. A kad smo već kod Trumpa... Kad smo već kod teorije zavere, zašto je nova Trumpa, sezona Crown? E, stani sa time, hoću da pričamo o tome, jer me interesuje, ali me Trumpa moramo da pomenemo. Trump se vratio na velika vrata i sada
Da, toliko možemo je... samo da predviđamo, zato što recimo, možemo da, da predviđamo da li će se vratiti, neće se vratiti. Taman zbog sledeća epizoda će biti, je, znaćemo. Tačno novembar, znaćemo. Će biti izbori u Americi. Ja mislim da će pobediti na izborima u Americi bez ikakvih problema. Evo, zapisujemo. Zapisujemo. A sad ću reći zašto. Znači, znači, Biden, bukvalno, kao da ga je neko stavio na to mesto, kao da ga je dublja, duboka država stavila na to mesto, da obezvredi ideju predsednika. Znači, bukvalno da obezvredi ideju predsednika. Jer ti vidiš da imaš senilnog starca koji ne zna gde je i koji jako voli da miriše kosu ljudima. I ne kapira da ga snimaju kamere i kao, non stop to radi. I ti imaš na milione slika, razumeš, deca koje ga zbunjeno gledaju, žene kako ga zbunjeno gledaju. Znaš, ono, ti vidiš da on u nekom svom svetu, razumeš, ono. I sa te strane, ja tačno verujem zašto i Amerikanci misle da postoji duboka država i dublja, jer kao, to je jedino logično objašnjenje. Što kažu komičari, kako smo došli da imamo izbor između senilnog starca i lika koji drpa žene za pičku? Razumeš, ono, kao, to je taj moment, ono, kao cele priče. Znaš, kao, kako smo došli od tog izbora? Da, od, kao, 300 nije, miliona nije više ljudi. Izbor, nije više izbor, da. Pa, da, da, 300 miliona ljudi, mi biramo između ove dvojice, ko neću da biram, ono, kao. Znaš, tako da, ono, ali šta je fora za Trumpa? Trump se toliko osilio. Amerikanci su dobili Srbiju. Tako je, Amerikanci su dobili Srbiju. Kakav narod, takav vlast i opozicija. Trump se toliko bezobrazio da ne ide više ni po predizbornim onim ovaj govorima, onim debatama, right, republikanske. To ne ide, ne ide. U momentu kad je bila predizborna debata, on je bukvalno napravio, tipa, ne znam, u drugoj sali, ne sali, u drugoj hali napravio svoj predizborni miting. Da će vam pričati što on, on je bukvalno, bukvalno to, znaš, znači, on se bukvalno taj establishment uništava ono što mu ne odgovara. Smara ga više da ide tamo da priča sa debilima, da se snima rasprava, da im govori Sloppy Joe, lažljiv si, znaš, ono te, odradi svoj reali, on zna kuda ide i to je to. Da, lakše će pet novih da dovede na reali nego što će da... Šta će on dobiti debatom tamo? Debatom konvertuje tako nekoga. Tako je, da... on je skapirao, to me ne interesuje. I to je to. I pritom, to nikad nije bilo zakonom obavezno, a to je bila tradicija, jest, koja je služila da ljudi čuju kandidate šta oni misle, šta hoće da rade. Da, ne skriptovano. A ne ono kao skriptovana priča. Da. E, sad možemo da pređemo na ovaj kraljevsku porodicu. Evo mi super zabavno, znaš, ovaj, ima još i nova teorija, to je da Biden neće dočekati kraj mandata. I da Kamala Harris treba da ga zameni. Da, i kao, imali ste žensku i crnkinju. A dobro, to je priča koju su od starta meseci, furali. Znaš, kao, i kao, ajmo novi izbori. Pa to su od starta furali kao priču da je Kamala Harris tu dovedena da bi on u nekom trenutku umro. Da, da bi bila privremeno ono kao ženski crni predsjednik. Kao, ste imali žene, aj vrati nazad na Belci. To je tvrto ta duboka država koja mora da ono kao se dublje, da, oduži svojim drugarima iz woke ekipe, a dublja država je u fazonu, ne, ne, nećemo mi to, nećemo ništa u Ameriku. Ne, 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 savršeno to. To je jedna od najboljih stvari koje sam čuo u poslednjih 10 godina, duboka država i dublja država. I dublja država. Ja sam bio u fazonu, jel ima i najdublja država. Iako ima kosu oni. Da, da im se javimo. Brate, ako im treba YouTube, ja ću da im radim bez problema. Znaš, ako barem da budem strani plaćenik i domaći izdenik kako treba. Oba princa su napisali memoare. Jebate, sine matora se rostuje u grobu. Baba je u fazonu, dobro što sam umrla. Jebate, sine. Žena je vladala 70 godina. Ove pičke pišu memoare. Jebote, sine, ni monarhija, ništa više, ni ono što je nekad bilo. Da, pritom njegov se zove nešto kao iz zamena, kao, znaš, pa, kao da, replacement. Replacement. Znaš, reserve ili tako nešto. Da, pa dobro, dobro. Kao. I šta kaže on? I onda su... I onda jesu ga dirali kad je bio snimljeno malo. Snimljeno je 4 epizode. O kome, čekaj, Harryu ili... Ne, ne, snimljeno je 4 epizode Crowna. Dobro. Koji sada prikazuju period Dajaninog... ubojstva. Ubojstva, ljudi, budimo realni, ubiše Dajanu, razumeš, ono kao. Ovaj... Stvarno, jel misliš da su je ubili ili da je bila nesreća? Jako diskutivno. Jel verujem, ja, znaš kako,
To je nešto što mogu da verujem da jako je... Jako je dobro urađena serija. Da, da, da. Ne govori, ali natuknjuje da je postojao intent. Jako mnogo svaljuje. I interesantno da je i deda umro. Znači... Ali ubili su ovog oca od ovog lika ili... Ne, ne. Ne, koji deda? Da su ga ubili baš. Pa pričaš koji deda je. Pa otac od Dodija je umro prošle godine. Tako da je sad moguće snimiti. Prate, mora da umre čovek. Naravno. Ovaj, ali, hoću ti kažem da se snima praktično finale serije koje traje 4 sezone. U trenutku kada ni... Ni baba nije tu da kaže što to radite. Da, da, i baba nije tu da kucne ono kao prstom opisaći stoji kao... Nemoj to da razumeš. Ko će me osloboditi ovih scenarista? A sa druge strane, gomilu toga svaljuje na maturog Fajda i Alfajda. Ozbiljno? Da, da. Kao da je on guro dodije u taj odnos da bi... On je guro dodije u taj odnos, to je činjenica, ali, ovaj, ali generalno da je on inicirao to da njih prate mediji... Da bi dobio na popularnosti. Da bi dobio na popularnosti, da bi onda, ja sad spoilujem. Što da spoiluj, brate, nema veze. Mislim, nije fiction. Ja nije fiction. Jel Dejan umrla, reci mi. Nemo da mi spoiluješ da li je umrla. Jel umira na kraju. Jel umira na kraju serije, matori, reci mi. Jel Dodi umire. Ove... Jako je dobro napravljen taj ugao kako je previše plaćeno za tu prvu sliku novinarima. Jasno. I to je napravilo frenzi. I to je onda napravilo paparace. Kao taj koncept jurenja i svega toga. Vidi, engleska štampa je notorno bezobrazna i gadna. Znači, notorno bezobrazna i gadna. Znači, tamo je lik popio optužbu jer su ilegalno prisluškivali ljude i onda pisali članke na tu temu. Znači, to, znaš, ono, kao u Srbiji ovde to radi služba kako i dolikuje, pa onda da novinarima podatke, a tamo su novinari to sami radili, jer, znaš, Britanci su nesposobni, to znamo, jebi ga, da su sposobni, ne bi imali onu glupost na, ovih se zove, na državi, nego bi bili zmaji. Ja gledaš naše serije i filmove na Netflixu i na... Tako je, tako i treba da bude, kako i treba da bude Srbija do Tokija. Anyhow, ja ne znam šta da kažem, to je jedna od onih stvari... Znaš, kao Patton kako je umro, General Patton isto čudno umro, Diana kako je čudno umrla, ima pun kurac ljudi koji su čudno umrli. Kennedy nije čudno umro. Da, to je ta, već smo imali raspravo sa nekim mojim desničarima, da li ja verujem da je Kennedy je ubio Lee Harvey Oswald samostalno, jer se povela priča o tome ko je ubio Đinjića i zašto. I onda se uvek povede ta priča kao, znaš, kao, kao Kennedy, kao kako je on umro, to je jedna od ono najčudnijih ubistava. Mislim, znaš, ono, kao svako političko ubistvo po defoltu jako retko je delo usamljenog ludaka. Recimo onaj Bajo što je ono koji ispucao metkove u ovaj Regana, njega su uhvatili živog i onda niko ne priča da je to bila neka zavera. Ali da je Regan umro, a ovoga upucali, bilo bi priča ono ko napo Regana, razumeš, taj duboka država, dublja država, najdublja država, država iz podruma, razumeš. A kaži ti meni, šta ti misliš, je li ovo uništilo uticaj monarhije u Britaniji ili su ljudi u fazonu, Pa ja mislim da svi čekaju da Harry postane, da ovaj, kako se zove. Reci, ne znamo ni ime čoveku. Kako ne znam, znamo. Kako? William i Harry. A William i Harry. Da, ja nisam znao. Ja sam Harry zapamtio. William je ono kao Prince Charming, znaš. Dobro. Da William postane... Njega prave Prince Charminga. I to je već sledeća sezona, razumiš. Dobro, da on postane šta, kralj? Da. I šta onda? Šta će se promeni onda? Neće ništa, brate. PR. To je samo čist PR za državu Britaniju. Nadam se da to brilo. I odustalo. To je javna... Jeste, upravljanje javnim mnjenjem, znaš, jer baš kroz krunu je pokazano koliko se oni godinama bore protiv toga, protiv tog generalnog pitanja društvenog, kao da li je monarhija potrebna. A zato nije logično, druže, ne razumem poentu, kao ko još je u fazonu, e sa ove,
ove silne palate koje imamo i ove silne pare koje imamo, a ne, ne, mi ćemo to da vratimo narodu. Pa te to ima, druže, to ima, znaš, nema nigde, ni u komunizmu to nije bilo. Morali su dođu do otvu. Razumeš, no, nema toga. Znaš, kao, to mi je kao užasno, kao, zamisli, oni se borali protiv toga. Zamisli. A sve je taj ugao i sve je javno mnjenje i sve je postalo, razumeš, tumačenje, ono, iz tabloida i svega ostalog. Znači ti sad imaš sve i svašta i preklapanje svih tih priča i, znaš, evo još jedna stvar koja se desila, to je Izrael i Gaza. Ali isto jebate tako, sine, to je nevjerovatno. Svi povlače priču o tome da su u istom Izraelu od aprila meseca protesti protiv Netanjahova. Vidiš, razumem. To je jako sad, lepa tema. Znaš, ono, ne želim da ulazim ono sad u geopolitiku, ne, nećemo. Ali recimo, znaš, od aprila su protesti u... I od jedan put kreće kriza i ćeo protesti. Vidi ovako. Znači, standardna je priča u trenutku kad je tvoja zemlja ugrožena s polja, unutrašnje razlike nestaju. 99. bombardovanje Sloba, znači to je ono kao praktičan primer kod nas, sad u ovom trenutku Rusija, znači ono kao u Rusiji nema puno ljudi koji su u fazonu protiv rata javno, jer nije ni zdravo, i Izrael, gde ono Netanjahu posle jako duge vladavine je bio bukvalno pred ono zatvorom, jer je dokazano da je radio korupciju, koji uspostavlja saradnju sa najdesničarskim elementima koji postoje. Znači, ne bih hteo da izrazim neke stavove, pa da te YouTube ukine posle toga. Ekstremni desničar je najbolji izraz, jako ekstremni, mu daju podršku i tu kreće baš onako hardcore priča protiv Gaze. Da li je to isprovociralo te ljude u Gazi da ono ko izađu i da naprave ono što su napravili 17. oktobra? Da li su oni to planirali godinama pa im je samo ovo bila zgodna varijanta? Da li je Netanjahu znao da će to da se desi pa je ćutao ili je znao da će mu to odgovarati ili šta je to što ubiješ ono kao ono, par hiljada ono koji je Izraelaca, on će ono čovjek da posmenjuje neke likove i da bude u fazonu, to je to, sad idemo da budemo gazda. Evo, već dva meseca on ratuje, ratuje nije prava reč, oni kažnjavaju Gazu, i to je kolektivno kažnjavaju, ja, to je moje ono duboko mišljenje, jako puno ljudi je poginulo tamo, ona je sramota šta rade, znači, oni su bez problema mogli... Svete se Gazi za Hamas. Pa svete se ljudima iz Gaze na najgori mogući način koji se graniči sa terorom. Graniči se sa terorom. Ono je, jako je to neprijatno. Znači, oni su, da bi mogli da uđu tenkovima u to, oni su bukvalno srušili negde oko 20% kuća u Gazi da naprave prolaze kroz koji mogu tenkovi da idu i da ne mogu da ih ljudi napadaju iz tunela. I, a Hamas u to odgovara. Te svi hiljad ljudi koji su poginuli, to će biti njihovi novi vojnici. I oni su ubeđeni da je to, da, sve, znači, ti si dete, Izrael ti ubio oca. Da, pogrešno si rekao, ali dobro. Šta sam rekao? Ti koji su poginuli su njihovi, će biti njihovi da, vojnici. Da, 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 ja sam kažem, razumem, porodice znači, poginuli, potomci porodice poginuli su novi regruti Hamasa. Potencijalni regruti, apsolutno, da, da. Zlo rađe zlo. Tako je, tako je. I iskreno, ja volim da kenjam na Facebooku o tim političkim temama Rusije i tako to, ništa nisam napisao Hamasu i Izraelu, jer nisam želao da uđem u raspravu s ljudima, jer sam jako po tom pitanju, jako sam po tom pitanju ljut i tužan zbog tolike ljudske patnje. A si vidio one pokušaj da se objasni ko koga podržava trenutno u svetu? Ne to samo je najluđa stvar koju sam ja vidio na internetu svih kad pričamo, vremena. Kad pričamo, zapamti desi, kad pričamo o PR-u, Dobrila, znači taj napad koji je izveo Hamas je bio toliko strahovit i toliko užasan da su svi bili protiv Hamasa dva dana, tri dana i onda je krenulo bombardovanje Gaze i Palestinci su od tog ne znam kako da nazovemo, onog terora, uspeli da naprave PR varijantu za sebe i da su sad Jevreji i jevrejska država postali izuzetno omraženi na velikom delu Zapada, jer su svi levičari u suštini protiv jevrejske države
I jako puno ljudi na koleđima američkim je protestovalo, jako puno ljudi dobilo otkaze, dobio otkaze likovi koji ono kao bukvalno govore da su za Palestinu, dobio likovi otkaze koji govore da su ono kao, ovaj, se zove, za Jevreje, zavisi gde su, imaš bojkote, znači ono kao, neke glumice su ono kao blacklistovane bukvalno što su ono kao rekle da je to što se dešava u Palestini na Gazi zločin. I taj PR rat besni sve jače i jače. I ti bukvalno opravdavaš nešto što je nemoguće opravdati, opravdavaš kroz neke razne argumente, nebitno je. I kroz represiju. I, ne. To su represivni kanali, ako neko dobije otkaz, brate, zato što misli drugačije. Ne, ali ta represija je drugačija. Kako može neko, zbog nečega što je rekao u Americi, koja treba da bude kolevka demokratije, Kobajagi je, nažalost, prava reč. Može da neko dobije otkaz zbog mišljenja. Pa kad su mogli da ugase ljude, kao da cancelu ljude zbog glupih šala, apsolutno ne vidim razloga da ih ne otpusti zbog takvih stvari. Mislim, i to ne odobravam. Dosta ljudi kad kažem tako nešto misle da sam ja iza toga. Ja nisam iza toga. Ja mislim da sloboda govora treba da bude apsolutna i mislim da ljudi treba da odgovaraju za ono što izgovaraju, ali pred sudom, a ne ono kao da kompanije sude ljudima i da ih otpuštaju i blacklistuju ako i kažu nešto što ne žele. I taj sud treba da bude transparentan. Ma, dobro, to je sve idealnoj varijanti. Hoću da kažem, taj PR rat koji se vodi, smo prvi put videli Rusija i Ukrajina ratu, gde sam i prošle godine rekao da je Ukrajina tu predstavljena kao žrtva, a nije baš tolika žrtva, a da je Rusija predstavljena kao izuzetan agresor, što ona jeste, ali nije izuzetan agresor, i da generalno gledano taj narativ se sad, ono kao, bukvalno je uzet i primijenjen na Hamas, Ima jako puno ljudi koji agituju za jednu ili drugu stranu u tom ratu i bukvalno vrše propagandu. Znači, to nije da te ja ubeđujem da je jedna strana loša i dobra strana loša. Gledao sam baš dosta gostovanja nekih poznatih Arapa, Palestinaca, Egipćana, ne znam, ono kao ljudi koji jako lepo pričaju engleski. Gomila njih se angažovala da gostuje po raznim kanalima i da ispriča neku svoju verziju priče. Jako su upečatljivi. Jako su upečatljivi. Razumeš ono kao, a Izrael sa druge strane postoji jedna mržnja koja ih sprečava da se aktivno bave promocijom, ali imaš i sa izraelske strane, jevrejske strane gomilu ljudi koji rade propagandu, recimo Ben Shapiro je po tom pitanju izuzetno aktivan i pruža potpunu podršku i opravdava nešto što se ne može opravdati. Znaš, i ovi što podržavaju Hamas prikriveno, u stvari kao smeta im taj teror ono kao nad Gazom, koji je realno jeziv, ne kažu što je taj teror došao. Znaš, nego priča o tome da je taj teror postoji već 10 godina, što je istina. Ima jako puno ubijenih Palestinaca i u prethodnim godinama kada nije bilo toga, napada Hamasa. A s druge strane, gomila Jevreja sada više ne podržava to što se dešava u ono kao što Izrael radi, jel su u fazonu, kao ljudi ne mogu da stanu iza toga. Da. Znaš. Ne znam, špekuliše se ciframa po običaju, ali kao izgleda poginulo od 10 do 20 hiljada ljudi u Gazi. Znaš ti ko je to? Godine i godine će biti potrebno da se ustanove te prave cifre i za to i za Rusiju, odnosno Ukrajinu i za sve ostalo. Ja, jel mogu da nešto ti ispričam? Ovo je moj drugar koji je bio kod mene. Pričali smo o broju mrtvih i poginulih. I sad ja kažem, otprilike, kaže on meni, kao šta pričaš, kaže ono kao Ukrajina je izgubila milion ljudi, oni ne ono, regrutuju starce i tako to. Ja rekao, pa znam, država, mnogo mi je milion, što je baš mnogo, jebote. Znaš, Nemačka nije izgubila milion, ono kao u prvoj godini rata, razumeš. Ne, jeste, ti nemaš pojma ovo, ono. I onda pogledam, Rusko ministarstvo odbrane zvanično izjavilo da je broj ranjenih i poginulih ukrajinskih vojnika po njihovim procenama 380.000. I ja to pokažem njemu i kažem, evo vidi 380.000. Kaže o meni, a kaže, pa Rusi namerno smanjuju taj broj da ne ispadnu zlikovci u svetu. Meni je verovatno kako su tako neke stvari samo tebi zavoli. Uopšte ne znam kako dođemo u ovaj deo, ali ne možemo pričamo o 2023. bez da pomenemo 3. maj i Ribnikar i odmah posle toga Dubonu. Jezivo. Nemam drugu reč osim jezivo. Znaš, nemam čak ni neku šaljivu. Nema šaljivih.
Ne postoji. Bukvalno mi je bilo fizički muka tih dana. Ali ne kao da hoću da povratim, nego sam osjećao anksioznost kao da sam želao da se izmestim iz ovog prostora. Znaš da nisam prošao pored te škole prvih ono kao par meseci. Ja sam prošao dok je bila reka istopljenog voska na ulici. Znači, ono, to je tako, ono... Mislim da je to užasan šamar ovom društvu i pravi pokazatelj gde smo, koliko smo pali. Znaš šta je najgore što je rečeno u ovom podcastu, što je Urke rekao i što smo se složili da smo već bi trebalo po nekoj šansi verovatno će se to desi. Da je prosto ono dobro što se to nije desilo i ranije. Imaju ti ljudi koji tvrde da oružje ne ubije ljude, ljudi ubiju ljude. Imaju validne, stvarno imaju validne ono kao razloge za to. Nažalost, kao što imamo ograničenje brzine od 40 na sata i 30 na sata pored škole, tako mora da imamo i neka ograničenja kada je pitanje oružje. Ja ne mislim da će ova država, ani neka sledeća garnitura vlasti, uspeti da uzme oružje Srbima, zbog niza razloga. I nisam siguran da će se ovo ponoviti ili neće. Bile su jako specifične situacije dve, oba počinioca su jeziva na svoj način, ali je očigledno zakazala država i državni sistemi koji su trebali da urade prevenciju. U Ribnikaru niko nije reagovao na klinca, jer su se verovatno plašili pritiska moćnih roditelja i nisu trebali da ono, talasaju, mislili su proći će to, a u Duboni očigledno da je otac ono kao štitio sina svojim vezama, a da je mali bio besan i ko zna što drugo naoružan, ko zna kakva je situacija. Generalno duboko ucenjene male sredine, znači. Tako je. Imaš sad situaciju da su sad svi ostali to kao poraz, da su Duboni ono i dalje vladajuća stranka pobedila. Očekivano. Ja mislim, ništa, ja iskreno nisam očekivao da će išta da se promeni, meni su ljudi pričali da će Beograd da padne zbog Ribnikara i ja sam bio u fazonu, ja ne bih rekao. I neko mi je rekao nešto što je jako tužno i verovatno isto tako istinito, da se ovo desilo u Leskovcu da bi mnogo manje ljudi na to negativno reagovalo. I ja se negde sa jako velikom tugom slažem sa tim. Ja mislim da je to poenta kao mi Beograđani smo najbitniji, nego jednostavno... Nije u tvom dvorištu. Bukvalno to. Aha. Nije u tvom dvorištu i ko naš, ne da te ne interese. Kao ti si u fazonu, kao to je bez veze, ali život ide dalje. Imaju svoje probleme. Znaš, ono, kao, mislim, najgore tim ljudima koji su, znaš, izgubili tu decu. Ako uzmemo da mali nije, ono, raving psychopat, ja to ne znam zašto bi on to uradio, znaš, kao jedino ako baš nije tu. Ako uzmemo da ima neki razlog, kakav god to bio razlog, nijedan razlog nije dobar da liši života ono ko 7-8 ljudi, 7-8 dece, da. Jedan razlog nije dobar. Da, mislim, da liši života bilo koga. Pa dobro, okej, okay, imaju neki razlozi zbog koji bi ja ono ko možda ubio nekoga, ali ne bi nešto mi skrivi, baš gadno. Ali hoću da kažem, poenta je da je to dovelo do jedne jako napete situacije u društvu, da su uvuku jedan strah u nas, koji ranije nismo imali. Znaš kao kad smo bili klinci, ne znam, sećaš, ja se sećam toga, ja sam imao taj strah, ono kao, nisam teo da idem kroz blokove, recimo noću, ono, posle nekog vremena, ili je postala šansa da te presretnu likovi, da te ono kao prebiju, kao pičkuju, otputi nešto. Znaš, kao, nije to sad kao svaki dan se dešavalo, ali kulupom gluposti, pričale su se priče da su ljudi dobijali batine po blokovima od ekipa. Uh-huh. E, takav strah se ovde sada desio kad su u pitanju škola. I ta bespomoćnost roditelja s jedne strane kad je u pitanju škola... Zamisli, to je ta neizvesnost, razumiješ, tako je, dete tako i bukvalno ti je pitanje ono kao... Znaš, da li će neki klinac... Bacaš kocku, da li će se vratiti. Tako je. Znaš, i mislim da je, znaš, dosta ljudi kao u fazonu su kao, a šta je mogla da uradi vlast? 12 godina ova vlast vlada, samostalno, prilično samostalno, znači nema potrebe da se lažemo, 12 godina institucija sistema sve više i više propadaju, 12 godina se stavljaju poslušnici umesto sposobnih ljudi na glavne pozicije i ovo su rezultati.
Znaš, kada je partijska pripadnost mnogo bitnija od onoga kao ovaj se zove onoga što taj čovek radi i kada je poslušnost glavno merilo, to proizvodi ove stvari. Znaš, to jeste istina. Možda se ta istina nekome ne sviđa, možda neko misli da to nije tako. Nažalost, ljudi koji istražuju politiku manje više primećuju slične ono kao paterne ponašanja u bilo kom režimu koji ima diktatora na vlasti. Jel diktatori, ja to ću ponoviti i ovaj put, kao i prošle godine, mnogo više cene poslušnike nego što cene sposobne ljude. I onda je krenuo talas protesta, što je sve kulminiralo izborima, i sad opet imamo talas protesta. Vidi. No, gledam. Znaš kad kaže neko, ono kao, nije kriv sloba, mi smo krivi, mi smo govna. Gagi Jovanović u profesionalcu. Tako je, u profesionalcu. To je najtužnija rečenica na svetu ili istinita. I najviše dobio batinom zbog toga. Tako je. On jedini vidi istinu koja se ni jednima ni drugima ne sviđa i on dobija po pički. Užasno je to. To je užasno. Znači, opozicija koja je ušla nespremna na izbore, iako je tražila te iste izbore, se zove SNS koji je rutinski odigrao celu priču, uvežbano, mobilisao bazu, shvatio da je u problemu, doveo glasače, odradio ono kao da je mogo, znaš, nije to bila neka sad epska krađa, ono da su ukrali, ne znam, ono, na jednom mestu hiljade glasa, ne, kao kaže Vlad Jelić, kraduckali su. Znaš, dovoljno da... 100 glasova sa svakog mesta. Tako je, 100 glasova sa svakog mesta i to je to. Kako su oni to uradili, negde ovako, negde onako, negde su doveli ljudi. Nebitno je celoj priče. Oni su uspeli da odrade svoju varijantu, dobili su mnogo više glasova, imaju na čagu, što bi rekao naš narod, da su najjači, najbolji. I ovih se zove preki dan je Vučić na TikToku objavio video, snimao ga je Siniša Mali i onda su se vozili, nešto pričali i onda su mu ono kao pustili pesmu Vučiću, godine teške, godine tuge. Znaš, no, kao, sad nas već troluju, ono kao, fulno stroluje, ali razumeš, ono kao, zajebavaju se, što, kao, šta im možeš, ne možeš im ništa. Pa nije to mi point. Nego? Nego je u pesmi 4 godine. Pa, 4 godine, to je fora. Da, to je fora, kao dobili su još četiri godine. To sam im mislio, ja se izvinjam, lošo sam se izrazio. Da, nisu godine, pa jeste 4 godine. Tu je, nije u tom delu. Da, 4 godine, nego 4 godine, godine želje, godine tuge. Da, 4 godine je poenta u tom stihu. Poenta je godine želje, godine tuge za opoziciju, a ne za njih. Pa dobro, ali generalno, za njih je poenta da se dobro. Za njih je 4 godine, a za opoziciju je tuga i želja. I da, imamo sad ponovo proteste i ono, mislim da će biti neuspešni. Ja sam prilično veliki pesimista iz milion razloga. Mislim da ovaj narod više nema snage da protestuje. Ja sam 96. bio na 90% protesta, ali sam bio student, nisam imao obaveze, ona je bila žurka, muvali smo ribe i usput smo rušili Miloševića. Ali tad smo imali ono kao jaku ono kao inteligenciju koja je bila protiv Miloševića, imali smo pritisak zapada koji je bio mnogo, mnogo jači, imali smo ono kao tajne službe koje su davale pare, razumeš, dobili smo Čedu, jebi ga, nije baš sve dobro proizašlo iz tih izbora, šalim se, i u stvari našalim se za Čedu. Bio dobar tih godina? Pa nikada on nije bio dobar, ono čujenu Masnaja je dobio, jel ga je tu kolik koji je bio u svetu kompjutera, koji je bio u studentskom ono kao odboru, to je oboru, kako sam ih ja volio da zovem, a Čeda je tu bio, ono, znaš, kao blejač koji je ono kao postao poporan, pa su ga pustili da bleje, i u nekom momentu je počeo nešto da ono kao galami, i onda je opisao mater ovom dečku, a ovaj dečko je, ono, imao preku naravi, posle toga je malo nosio masnicu. Ali šta hoću da kažem? Hoću da kažem da... Šta opet znači da ga napao neko iz politike? Vidi, druže, kad imaš... Znaš, psovanje majke ljudima ume da bude jako zajebana stvar. Napao ga je neko iz državnih novina. Nije iz državnih novina, društvo napao ga je lik iz studentskog odbora, tako da nema to. Rekao si mu opet da je sveta kompjutera. A to da... Svet kompjutera je pripadao politici. Politici, jesu, eto, pravo se.
Tako da to je bila državna direktiva, to je dublja država. Da, da, to je dublja država, tako, napoga je, da. Ok, da se vratimo mi na proteste. Jako sam oduševljen što su studenti krenuli da rade proteste. Mislim da su oni dovoljno inteligentni da performansima angažuju narod. Vraćamo se na ono što najviše voli naša ono, kao sestra iz Bosne, a to je dobar PR. Mislim da ono kao mora da se naprave mimovi, jako puno mimova i da se krene u tu mimofanzivu. To je prelomilo izbore u Crnoj Gori kad su bile litije. Jel se tako mogu aktivirati mladi? Mladi su, jako su pasivni. Bio sam na nekom podcastu, sam gostovao kao nulti gost i nešto smo pričali o politici. On kaže, lik koji je vodio podcast mi kaže, ali ja ne znam ni jednog političara osim Vučića. To je najveći problem. Znaš, i to je to, znači opozicija... To je argument, recimo, koji koristi Tadić, koji se godinama pokušava da se vrati na scenu, zato što je od opozicionih političara najprepoznatljiviji u širem narodu. Meni bukvalno... A to je ono kao najprepoznatljiviji. Bukvalno sam u fazonu, ljudi, vreme vam je za penziju. Znači, molim vas, idite u političku penziju, nema potrebe više da nas branite, probali ste više puta, niste uspeli, fair je reći, ja ovo ne umem da radim očigledno, ili me narod ne voli. Dobili smo neke ostavke. Neki nisu prihvaćeni. Znači, ti me daš sad ostavku na svoj podcast, ja kažem, ne prihvaćam tvoju ostavku i ti kao, a pa dobro, onda ništa ostaje. Nemoj me zajebavati. Mnogo psujem u ovom podcastu. Nije family friendly. Još psovka jedna. Ove, da, tako da kažem ti što se tiče ovih protesta... Boks meč između Vacića i Čede. Kako sam ja to želeo? Kako sam ja to želeo? Ja sam bukvalno bio u fazonu. To bi bila... To trebalo prvo... bude negde u tvojom starom kraju. Da. Dobio bi ga Miša. Ja mislim... Dobio bi ga Miš. Dobio bi ga Miš u Photoshopu. Brate. Miša je jeziv, razumeš, ono mali, debeli, ali Miša, znaju ljudi koji ga lično znaju, on je ona klasična ono ložana, razumeš, jebi ga, što i vidiš po njegovom ponašanju, da on ne razmišlja puno, znaš, nema on takta puno. I on se pojavio tamo, jer Miša Vacić nije pička, razumeš, ono kao da ispuštuje, a Čedi nije dala policijsko obezbeđenje da se bije, tako Čeda kaže. Go figure, neću da ulazim u te detalje, da li je ono kao ovih se zove Čeda jaje, jel može i mene da uzme da bije sa reketom, razumeš, to ne bih stvarno volao da me juri Čeda po Rakovici, mislim mora prvo da me nađe u Rakovici, ali kapiram da bi... To je malo teže. Pa da, upravo si, s obzirom na adrese u Rakovici, jako teško. Ali hoću da kažem da bi to nešto bilo što bih ja platio. Andrew Tate je, druže, retvitovao tu varijantu, ono kao je bio u fazonu, ovo nam treba u Britaniji. Tako je. Znaš, kao, ja, to bi bilo jedna od boljih stvari. Pa jeste, ali Elon Musk i Zuckerberg su isto imali zakazan već. Ja bože. Malo šetamo između, ali su teme. Prvo, Zuckerberg bi ga ojadio kao... Nemaš pojma što bi mu napravio. Zuckerberg se primio na MMA, druže, 100%. I to je ta vrsta čovjeka koji kad se primi na nešto, on je lud. On je učestvovao na turniru inkognito i pobedio je nekom lokalnom turniru, ono kao u Kaliforniji. Otišao inkognito, se prijavio i osvojio prvo mesto. On se primio, on ima svog teretanu, svog trenera. Hoću da kažem da Zuckerberg jako puno vežba sa svojim ono kao partnerima, sve ih nauka na MMA i svi se biju međusobno, to je jiu-jitsu, ne MMA, jiu-jitsu, a da on ono kao trener ima MMA i mislim da kad bi dohvatio Maska, da bi ga ojadio. Mislim, Maska ne izgleda mi je baš da je u kondiciji, pustio je stomačić, razumeš ono kao, kapiram da bi ga... A prosto razlika u kategoriji, u težini? U veliki, kad su ljudi profesionalci, to je bitno, ovde bi ga, ovaj bi ga samlao, bi ga druže, kako padne na zemlju, vidi, ja ovakav kakav sam, znači, kunem ti se, lik koji zna, ono, kao jiu-jitsu, i koji od mene teži 30 kila, ja da legnem na njega, on bi se iskubelio i ono, kao zadavio me. Gledao sam kako, ono, kao baja koji je najbolji jiu-jitsu prvak na svetu, se bori sa planinom, sa ono, mountainom iz ovaj Game of Thrones. I bez obzira na sve što je Mountain pokušavao, ovaj bi ga ono kao ovaj zezno. Nije bilo lako, ali bi uspeo da ga ono kao submituje, to jest da ga ono kao pridavi ili da mu napravi polugu. To je bukvalno tehnika, ti koristiš svoju snagu, ali i tehniku da napraviš nešto konkretno. Da, treba nam taj celebrity, ono kao box match, ono. Recimo, ti ne pratiš MMA toliko. Treba to da bude kao open mic u stand-upu.
razumeš, treba da bude ta varijanta, razumeš, ono, dođeš i prijaviš se, brate. U stvari treba nam Fight Club, realno. Treba nam Fight Club, realno, ali znaš šta mi je super fora? Super mi je fora što je Jake Paul postao ozbiljan bokser. Znači, to je nešto što ti, tebe ne dotiče, to je čovjek koji je ono kao bivši youtuber, on je postao bukvalno profi bokser i zarađuje ozbiljne pare od toga. Tuko se sa gomilom nekih ljudi, tuko se sa Nate Diazom, to je neka tuča koju su svi očekivali, će on nokautirati ono kao Jake Paula, nije se desilo. I znaš šta je zanimljivo kod njega? On je ekstremno agresivan trash talker. Znači, jako dobro trash talkuje, mislim, baš jezivo trash talkuje. I verovatno će sad preći u MMA da se bije s nekim likovima, jer kao ovo sa boksom je sredio i sad kao želi da se bori kao u ono MMA. A ko je nalupao McGregora još? McGregor nije nikoga nalupao, McGregor je polomio nogu, ga se zove u poslednjem meču, to je bilo pre dve godine skoro, i onda je ono kao izašao iz antidoping testiranja da bi mogao da se oporavi pomoću hemije, a onda je trebao da se vrati u to antidoping testiranje, ali nije teo ni nije želeo, i tek se pre nekih recimo par meseci vratio, a ti likovi koji testiraju su baš jezivi, oni se bukvalno pojave na gajbi u 7 ujutru i u fazonu su, ajde da pišeš. Znači, u 7 ujutru dođu na gajbu i kao, ajde pišaš, kao, to je to, kao. I zato upotreba zabranjenih substanci u ono, kao, ovaj se zove, u UFC-u je jako mala, tokom periodu u kome si u tom doping testu. Ti si 6 meseci unutra, ali ljudi svašta koriste, znaš, da se ne lažemo, ne može ni sve da se pokopi. A si vidio da u Švajcarskoj sad su kao krenuli u inicijativu da se legalizuje kokain. Molim? Da se legalizuje kokain. Da me zajebavaš. Da se dekriminalizuje. Ajde. Da dobro, budemo. Dobro, zašto? Pa zato što kao previše ljudi koristi. Kako i... oni znaju da previše ljudi koristi. Mislim, da, ok, da u stvari to veruje da previše ljudi koristi. Ne, Švajcarci su ludi. Molim te, ispričani. Potpuno su ludi zato što oni imaju detekciju na nivou detekcije otpadnih voda. Kanalizacije. I? I zaključili su prema količini vode koja ide, jer kod njih se sva voda koja je ono waste water, ona se reciklira. Sva se reciklira. I oni su na tim filterima provalili, uradili su matematički model. Koliko su oni bahati kad oni bacaju kokain u vodu? Ne, razumno? Brate, nego šoraš. A ne, ne. Seri! Znači oni računaju sve što metabolite, šora, oni su kroz metabolite. Sve što šoraju Švajcarci se prerađuje. I oni su na osnovu količine jebote toga... Jebote kakva država! Znači na osnovu količine toga su detektovali da otprilike oko 5% Švajcaraca su teško na koksu, razumiješ? Predominantno u Cirihu i Ženevi. Ne po kući ko bi rekao! Jebote, preko pišačke su i zaključuje da ga legalizujemo. Da dekriminalizujemo. Dekriminalizujemo, kakva država. Da se posjedovanje dekriminalizuje. Kakva država. Ti znaš da je tamo bio... Ne, brate, oni hoće da uzmu porezi od toga. To, pametni ljudi. Ti znaš da je tamo bio referendum da se da ljudima ono kao basic income, plata, i da se legalizuje marihuana i prostitucija. Prostituciju su legalizovali, marihuanu nisu. Ti znaš da svaka prostitutka sad koja je ono kao ovih se zove u Cirihu ima svoju malu kućicu, kao neku malu kao mini garažicu koja ordinira, dođe baja do nje, uđe u kola, ono uđe, odradi šta ima, niko to ne vidi, niko se ne zbog toga ne stidi, nema susramlja i ode. Znači to je kao neverovatno. I legalizovali su da ljudi dobiju heroin u klinikama koji su zavisnici od heroina. Kao i Portugal, to je ista varijanta što je Portugal uradio, prođeš kroz, ne znam, 3-4 perioda ono kao lečenja, i ako ne uspeš da se izlečiš, ako sledi narkoman, ideš svako jutro u kliniku, dođeš, oni te bocnu, daju ti heroin, i ti si dobar. I onda kao posliješ, radiš, jebi ga, šta, znaš, funkcionalni narkoman. Ja se divim tim užasnim, užasnim ljudima. Tačno se vidi da su ih napravili templari. Posebna vrsta. Jeste, druže, da nisu templari došli, to su bila neka planinska goveda, razumeš, jeviga, koja nisu znala šta da rade. Kako su došli templari, tako su ne bili u fazonu, ček, ovi prolazi kroz Alpe. Pa mislim, to mi kontrolišemo. Da. Znaš, kao, do Italije nema kuda nego kroz Alpe. Znaš, hoćete da platite Nemci, Francuzi, ko više da para, a posu postali najbolja najemnička vojska na svetu. Zato papa ima švajcarsku gardu. Tako je. Baš sam pametan. A, još jedan recidiv kokaina, ne znam da li si vidio Escobarove
Nilske konje. Nilske konje. Konje. Jebate, kakav je to priča. To je, mislim, za vas koji ne znate... Najluđa priča jedna, svih vremena. Ma nije najluđa priča svih vremena, okay. Ali očekivano. Da. In hindsight. Kako se to kaže na srpskom? Iz perspektive ove sadašnje ili sa ovim činjenicama, da. Očekivano. Dakle, za ljude koji ne znaju, Escobar ima zoološki vrt. I kad kažemo zoološki vrt, pravi, ne pričamo ovo govno u Beogradu, što mi imamo, nego ima zoološki vrt čovek. I kad je... Četiri nilska konja. Tako je, imao je četiri nilska konja, mužjaka i tri ženke. 93. Tako je. I 93. su oni, da li pobegli, da li su pušteni. Pa, posle racije. Da niko nima se... Posle racije, kad je rastureno celo to njegovo imanje, kad su njega uklonili, dobro, su oni pobegli u prašumu. I? Svidilo mi se. Ne to, nego fora u tome što nije očekivano da nilski konj bude u takvim tropskim uslovima sa toliko biljaka i svega toga. Nemoguće, gomila hrane i voda i nilski konj u fazonu, ne, idem ja u pustinju, matori, meni je ovde previše. Koliko ih ima sada, ja se zna? Ne mogu uopšte da utvrde. A koliko ih ima okvirno, šta misliš? Pa, poslednja cifra je bila nekako 130. 130 nilski konja? Da. A šta je to, bre? To nije ništa! Moraš tu urnišu sve farmere. Sve jedu, razumeš. Sve farmere, sve živo. I ne moš im ništa, brate, to ne moš da ubiješ to. Ne, nego prvo što ne smiju da ih ubijaju. Druže, ne moš da ubiješ to. Znači, nisko konja ne moš da ubiješ, tek tako je. Probali su pre 5 do 7 godina. Da ih ubiju. I onda su krenuli razne grupe za zaštitu životinja. O, gospode Bože. Da se protive tome. Ba, jadni mali nilski konji. Jadni mali nilski konji. Razumeš? I sad je najnovija varijanta, rešili su šta treba da urade. Dobro, šta će da rade? Da ih steriliš. Pa naravno, ista priča koji su psima lutalica. Ja zamišljam lika koji ide da steriliše nilskog konja, mužjaka, koji je najagresivnija stvar u Africi. U Africi više ljudi umre od nilskog konja nego od bilo čega drugoga. Koji potiče od zoološkog vrta Pablo Escobar. Ne, kriminal. Kriminal, klasičan kriminal. Ti tačno vidiš neke zemlje koje su kriminal. Ne, ali tačno vidiš da je to zapušteno. Kao četiri nilska konja koga jebe, razumiješ? Znaš, kao, pusti ih. U Americi imaju problem s divljim svinjama, jer su dojeli divlje svinje, pustili ih, one nemaju prirodne neprijatelje, i sad ih ubijaju iz helikoptera. Iz helikoptera lete i pucaju divlje svinje iz mašinske puške, jer ne mogu da ih dovoljno brzo pobiju koliko se svinje razmnožavaju. A svinje, kao svinje, ljubi ih moj brat svinja, one useravaju, ono kao ovih se zove jebene njive. Znači uđe krdo od 100, 150, 200 svinja. Da, nema šta, neće da jede. I preore, druže, preore ti njivu, razumeš? Ono sve će da pojede. Sve će da pojede. Nema šta, ne. Kao i kunići ovih se zove u Australiji. Znaš da imaš preko cele Australije žicu, ogromnu žicu koja je napravljena da sprečava zečeve da prelazi iz jednog dela Australije u drugu, znači od mora do mora imaš žicu ogromnu, i ovaj se zove, i kapije između, naravno, da prođu ljudi, jel? Da bi u jednom delu ih strebili, kunići u drugom delu nisu morali da ih strebljuju. Ima film, ono kao Down the Wire, o nekim aboriginima koji se vraćaju nazad u svoje pleme. Znaš da su ono kao Australijanci otimali decu aboriginima i ono odgajali kao belce, pa su onda deca bežala, da, a u stranu su baš bili u fazonu sterilizacija, ono kao eliminacija i tako, ono, znaš. Imaju da su objavili rat nekim životinjama isto, neki rat koji su izgubili. Emuima, izgubili su rat protiv Emua, da. To znam. Da. Pa ljudi potcenjuju kapacitet vrste da se razmnoži kad nema prirodnog neprijatelja. Razumeš, kao, oni potcenjuju taj koncept, razumeš, ono, kao u celoj priči, i svi oni misle kao jadni, ono, kao lovci iz liku si ubijaju, ono, kao jelene. Ja sam ufazio, ono, druže, da ih lovci ne rešavaju, mi bi imali invaziju jelena, i onda u nekom trenutku bi gomila jelena umre od gladi, jer ne bi bilo imalo šta više da jedu, jer tako se u prirodi balansira cela priča, razumeš? Da, to je bilo ono sa vukovima iz Yellowstone i ostalo. Mislim, ista priča, razumeš, no. Da, kod nas je konkretno problem gore, valjda se šakalima u Vojvodini. Pošto neće ni jedan lovac da puca u njih, da troši pare.
Jasno. Onda su se oni nakotili, ono... Ma ne, a nema, zbog njih nema drugih ne životinja. Ne, dirajte jadne male šakale. Da. Dobro. YouTube i Buckast. Ujebote, stiže do kraja. Buckast je prešao preko 1000. Ujebote. Nakon 2,5 godine. Konačno monetizacija. Da, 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 da. Brojim te YouTube pare. Pa znaš kako, prešao je zbog nekoliko razloga. Prvi je nema tebe. Da, ljudi ne znaju da si izašao iz Buckasta u septembru. To je izašao si malo ranije, ali od septembra te nema. I to mi je malo teško palo, moram da priznam. Nisam baš bio srećan zbog toga. Ali na kraju se ispostavilo da je to solidan potez. Činjenično je stanje da sam ja previše agresivan, lud, i volim da zabavljam sam sebe u tom podcastu previše, tako da ono kao nema možda mogućnosti za neke izmene mišljenja koje će biti na nekom tvom, ono, neki tvoj vibe. Meni je postalo mučno da pokušavam da budem zabavan na nivou tebe i Lunija, razumeš? Ja ne možeš da budeš zabavan na nivou menu. Treba da budeš zabavan kao pa Ivan Čosić. Pa znam, ali znaš, prosto neka ono š... ta neka želja i onda sam puno sam gledao ono, Tuber, One Cave i ovaj... Skapirao... Nekog sam imao trip da se to nikad neće desiti ako ja ne povučem nogu, znaš. Da, ne, ne, nikad, ja ni u životu znaš. Nikad ne bi tebi rekao, a izađi iz podcasta. Apsolutno. Ja bi pre pocekao sam sebi ruku, razumeš, ono, kao u celoj priči, mislim. Napusti svoj podcast. Napusti svoju, napusti sahranu. Napusti sahranu. Zmaj od čipova. Koja od čipova? Da, da, ja bi mogao komotno budem koja od čipova. Koja od podcasta. Koja od podcasta, da. Pa, ne znam, meni je dalje krivo. Ja bi volao da nam doziš, da nam pa gostuješ. Dobro, kao gost, to je druga neć, varijanta. Ali nema veze. Znam ja tebe. Ti si u onom klasičnom fazonu, hoću doći, ću, ne dođe nikada. Ove, da. Bogunu je teško da dođe, razumeš, meni je postala obaveza, brate, razumeš. Znači, ja, onda... ja jako volim brata Boguna. Na nivou... Meni jako zabavno gledam sad Buckast. Ozbiljno? Va da. Ne, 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 par ja epizoda. Ja sam recimo epizode sa Milicom. Sa Milicom, uživo. Najbolje epizode koje smo snimili. Milica, rođena koliko... 11. juna. Ozbiljno. Da. Ta žena je toliko pametna da je to neprijatno. Ta žena je toliko pametna na nivou da je meni neprijatno kad pričam sa njom. Ono sam, sad će njoj ja, da bude neprijatno. Ne, će da bude neprijatno, ja volim da je hvalim. Ona je stvarno jedna od... A koliko je Bogu mu predlagao to? Milicu? Da, kao ajde da dovedemo Milicu, pričamo o feminizmu. A dobro, ja sam teo dovedem Milicu, nije to Bogunova ideja. Ja sam Milicu prvi put upoznao na Digitalku one godine kad smo svi blejali u sobi, ono kao zadnje večer u subotu. I ona mi je bila jako interesantan lik tada, ali nisam se konektovao sa njom, malo sam ono kao i povukao se, nisam tada budem ufazovan, pick me. Ali ovaj podcast sa njom, ovaj podcast gde smo bili faktički četiri čuke zajedno, mislim četiri čuke, ali otprilike sve ukupno smo bili oko 3 sata zajedno, meni ono bilo fantastično iskustvo. Ja sam baš, mislim, još sam rekao u kolima kad sam je vraćao kući, rekao vidi, rekao, ovo je bukvalno fantastično iskustvo za mene bilo. Žao mi je što takve žene nisam upoznao kad sam bio mlađi. Nekako, ne, ozbiljno ti kažem, ne u smislu, ne. Sad ću ti objasniti tačno kako. Dobro. Ne u smislu ono kao seksualnog, ono kao neke varijante i ostalo. Dobro. Jer ja ne verujem da bih ja u tim godinama bio interesantan seksualno Milici. Stvarno to mislim, nisam nešto u hegu ka samom sebi. Nego mislim da su mi takve žene falile da me oplemene kao muškarca. Opet zvuči površno. Kako zvuči pogrešno, to me oplemene kao muškarca, stvarno ne razumijem, objasni mi, ozbiljno. A objasni ti šta podrazumeš? Ta ženska perspektiva, ta normalna ženska perspektiva, ta mogućnost da artikuliše misli na meni razumljiv način možda, bi mi pomogla da drugčije sagledam i moj odnos sa ženama i svet. Ne bih bio tako, negativan prema sebi, i ljut na sebe zašto nemam seksualne partnerke koje ja želim, već bi se pokušao da se promenim i da na neki način prikažem deo sebe koji postoji u meni, ali koji žene većinom nisu mogle da vide zbog toga što sam bio detinjast, bezobrazan, ono kao, prost, znači ono, neke stvari koje žene ne vole, a ja nisam želao da se promenim, ja sam to smatrao porazom,
U smislu, bio sam u fazonu, ne, ovo je Aleksandar, mora da me, ovakav kakav sam, mora da me vole, kao ako me vole kako u najgorem, vole će mi u najboljem, što je klasična nesigurnost koju svako od nas ima, ja je. Mm-hmm. I na taj način odbijaš, ono kao izbegavaš mogućnost odbijanja nekoga do koja ti je puno stalo. I mislim da bi ona, kao dobar prijatelj, to jako brzo identifikovala i ukazala mi pažnju na to. Recimo, digresija totalna, neću se vrlo brzo. Znači, sestre su moje sestre, Kristina i Katarina, one su, kad sam ja imao 25, one su imali 20, one su me pozvale na razgovor. I bile su u fazonu, primetili smo da hejtuješ ribe, na kao žurkama i blejama, kao, a ona kao što ti neće ti daje onu stvar. Kao, nemoj to da radiš, kao, ona nije dužna da spava s tobom. I to je moment koji je dosta uticao na mene, da sam ja skapirao da sam postao ljut na žene što mi žene ne daju. A da ništa ja ne nudim u celoj priči tim ženama, osim da eto tu nešto malo izigravam klovna i kao smijem se. Razumeš, nikad nisam se upustio u smislen razgovor sa ženom, jer su mi sve neke njihove teme bile dosadne, a nisam imao muda, snage, hrabrosti, razumevanja, da pokrenem neku zanimljivu temu i da razgovaramo o nekim životnim stvarima, životnim idejama koje su mene interesovalo tada. I mislim da bi ono kao žene kao što su Milica mogla da me usmere mnogo bolje, da razumem mnogo bolje žene i da predstavim sebe mnogo bolje ženom. Eto. To sam mislio. Ja stalno imam varijantu da gomila ljudi koji upoznam sam u fazonu kao voleo bih da sam ove ljude upoznao ranije u životu. Mislim, meni je drago što sam je upoznao i sada i što sam imao priliku da sam imam podcast. Meni je drago što imam priliku da snimam podcast i s tobom. Meni je jako drago što imam priliku da pričam sa ljudima i što je nekome ta moja priča interesantna. Taj attention whore u meni, ono koje je jako srećan zbog toga. Ali još srećniji je moj mozak koji ovakve stvari doživljava kao neku vrstu virtualnog seksa. Malo je virtualni seks, malo je virtualno mačevanje. I jedna i druga varijanta mi odgovara. U mačevanju mogu da pobedim, a u seksu mogu da ostane zadovoljstvo. Hvala ti puno. Srećna nova 2024. Ti pozovi ljude da ostave komentare. Tako je da, iako niste onako do sada zapratili Buckast, bacite pogled, totalno smo drugi tip podcasta od Još podcast 1. Sada smo tu, ja, Luni i ono, Bogum, kad u titelu ima struje. Tako da ono, želim vam srećnu 2024. godinu, želim vam da vam bude bolja nego 2023. da nam svima bude bolja, želim da nas kriza koja dolazi ne prekrije baš kako ne bi trebalo i najviše od svega želim svima vama samo sreće. Eto, to je to. Hvala ti puno. Hvala vam što ste gledali još jednu epizodu Još podcast 1, poslednju u ovoj godini. Hvala vam što ste uz nas, ostavite share, like, subscribe, standardno možete nas podržiti, join dugme na YouTube ako nas tu gledate ili PayPal i Patreon. Hvala našim sponsorima koji su uz nas, Beans Coffee s kojim sam razgovarao sa svojim gostima cele ove godine, hvala Scandinavian Design Centru čim smo stolicama sedeli i hvala Grooming Mastersu, zbog njih se brijem i sijam u svakoj epizodi. To bi bilo to, a slušamo se i gledamo sledeće godine. Ćao, bye.